Dobro veče, vredni radni, pomalo pošteni narode Balkana, dijaspore, van ovog istraženog dela univerzuma i svih zemalja. Mir u svetu. Mir u svetu. To, pa, vidi, nisam imao spremnu skroz tu potpunu formulaciju, onda nisam teo se izletim, ali eto, tako ćemo. Mir u svetu je kao dovoljno, to je to. Teška priča, Kendi. Nije dovoljno. Vidiš da je kako je krenulo, ne znam. Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli. DR Kendi, DR Panda, Stefan Kandić Kendi, Stefan Milošević Panda, zajedno sa vama večeras u emisiji Pitam za druga. Komentarišemo, znači pričamo o raznoraznim stvarima, o ljudima koji su na ratnoj nozi u zadrugi. Da. Kaže li zadrugi ili zadruzi? Zadrugovi. Zadrugoj? Zadrugoj. U zadrugoj? U zadrugoj. Okej, ovo je par netra. Šta je skoro? Ništa. Ovaj, da, 20 časova pričamo o svemu što se desilo u vikendu za nama što se tiče zadruge, a desilo se dosta stvari. Za početak sam imamo neke nove stare zadrugare. Pa o njima treba pričati, a imamo i neke nove stare ljubavi, a i neke stare ljubavi više nisu ljubavi. Stara ljubav, još je volim kao pre. Ok, sve ćete imati prilike da vidite, sve ćemo imati prilike da komentarišemo zajedno sa vama na 0677-300-300. To je broj telefona koji treba da vas zanima, koji treba da zapišete ako ga do sada niste zapamtili i na koji treba da se javljate. Imamo fantastičnog gosta. Večeras ulazimo, znači večeras smo Dubioza kolektiv. Ulazimo u dubine, u pore, u srž jednog zadrugara, u njihov odnos koji su imali, taj bratski moment, drugarski, taj deo života koji su zajedno proveli i kako su eto, zajedno gradili jednu stvar koja je posle došlo je do toga da su se oni razdvojili. Jedan je otišao svojim putem, drugi je otišao svojim putem i ovaj drugi malo, pa misli sad možemo komotno da kažemo si malo se razumeš zanimljivo, dečko. Pa vidit ćete čak večeras i koliko još, ali, ali ono... Tako da, sve što niste znali, imat ćete prilike da saznate. Ko nas prati na Instagramu, jesmo stavili ono? Nismo stavili ono, onda ništa, bit će iznenađenje. Ali možete na Instagramu da poslati sad pitanje ako vam nešto ono, toko emisije padne na pamet. Pa ne znam za koga radi. Pa saznaće kad vide. Uglavnom, eto, daćemo jedan mali onako hint. Bio je u subotu ovde u Redaljici. Toliko, dovoljno. I čiji je prijatelj, možete možda i da nastutite, ko je gledao, ko nas prati, zna. I nije Kristijan. Okej. E, jeba, sad, i nije Vesna Versace. A da nekako smo već da je muška. Stvarno si, dečko, znači, ja ne znam, ajte, stvarno, kunim ti se. Kisgaru, dobro večer još jednom svima. Šta još treba da kažem? Šta još treba da kažem? Treba da kažemo jednu stvar. Ušli smo u trag nekim problemima koji se dešavaju u nekoj našoj, eto, u blizini, neposredno i... Da bi rješio problem, prvo mora da suočiš sa njim i onda da tražiš sami korijen. Pa nisam što kako ljudi kad krenu na terapiju, kad imaju neku frku u glavi, oni krenu na terapiju i mu kažu, vrati, niste dovoljno grlili ili previše ste grlili i ostalo. Mi znamo zašto je došlo do problema u Ukrajini, molim vas, obratite pažnju na ovu fotografiju koju ćemo vam sada pokazati. Dakle, Volodimir Zelenski je 2006. godine pobedio u reality programu. Dobri moj prijatelj, ne znam ste ovo znali. Red Portal izbacuje fantastičnu vest, eto šta sve možete pročitati na Red Portalu. Dakle, čovjek je bio pobednik u realitiju. Tako da, mislim, o čemu da pričamo nego o tome da... Da ti i ja nećemo biti predsjednici nikad jer nismo pobedili u realitiju. Ali možda mu to nije bio prvi. Možda je u nekom trećem realitiju pobedio. Da, ali je pobedio, Kendi. Da, ali polako, možda i mi pobjedimo do godine. Tako da možeš bolje da kažeš da samo da nam ne bude Jelena Golubović. Šalim se. Ne daj Bože da Putin sazna koliko mi ovdje pobednika i realiti zvezde imamo, druže. Ne bismo se fino proveli, kuniti se. Inače, znaš u čemu se još takmiči, to sam saznao. Isto možete pročitati na Red Portalu. Volodimir? Da. Tipa kao ja imam talent, možda i bilo to čak. Nisam siguran, ali tu je bio? Kao talent, da. Koji talent? Da naprave rat? Ali znaš koji talent? Gledao si ga. Koji? Ja sam gledao, samo nisam znao da je to to. Kad svira klavir, bez ruka. I on je predsjednik neke države. Sprdate li samo? Oćemo da... Sprdate vi samo. Ozbiljno. Ovo je ovdje. Vol, Odimir, Zelenski. Ali to je sve davno bilo. Što davno? Prošlo je 10 godina i više, tako da ono... A uljubite, brat. Pa nije ni čudo što je rat izbio. Kuljem ti se. Kuljem ti se, brat. Ovo, majko ti, ja nisam znao. Ovo nisam znao. Okej, nemojte biti tužni. Ja samo želim da, mislim, ja ne znam za Kendija, ja ću morati joj kažem. Meni je rođendan prošao, ali doći će ove godine. Sledeći je u septembru ove godine.
Ne morate ništa spektakularno, ništa puno, evo idealan poklon kakav može da bude da se čovek za rođendan obraduje. Jedna lepa torta sa ovim printom. Da. Dovoljno je malo da budete kreativni, čisto ne, da... Nema greške, Hristijan Golubović. Pokažeš koliko nekog poznaješ. Jeste, pokažeš. Mislim, ne, pa dobro, ovdje je pokazano sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno umeće sa obe strane i Hristijana i ovog torta majstora, tako da... I tatu majstora. Kakvog li ukus ova torta, za sada ne znamo. Ako neko ume da napravi sličnu ovakvu, neka nam... Pošalje da probamo, brate moj dobri, naravno kakva god da bude, mi ćemo ga pohvaliti maksimalno, je li tako Candy, brate? Normalno, šta kažeš, ovo je svira klavir, bez ruku, da. Pa to Hristijan ako čuje. Sad, je li to ne vjerujem da je osvojio, da. Ali se takmiči. E, reci mi jednu stvar, možete mora provjeriti. Jesi imao onu patkicu kao mali, onu žutu u kadi, jesi? Jesi imao ti patkicu? Je li imaš ti patkicu? Znam da, da gore ima jedan čovjek ima patkicu, 100%. Aha, pa dobro, porasla je, okej. Okay. One male patkice žute, znači ja mislim da su ih svi imali u kadama, da se animiraju dok se tuširaju, jel tako? Pa čisto da kao. A, ajde da pogledamo, molim vas, kako to izgleda za sve vas koji nemate pojma. Znači, to je ovo levo, je Sanja Grujić. Je Sanja Grujić, tako? Da. Tako zove? Sanja Grujić, da. E, a desno je kica pa. Znači, mala patkica. I sada me postavlja se pitanje, da li i Sanja ispušta iste zvuke kad je stisneš u kadi? Ne znam, to me zanima samo. A, Kendi, šta mi? Pa, ali može to dosta slično da zvuče. Vidiš, ova patkica možda se izduva, a ova je naduvala ust. Ha, ne može ni ona da se izduva. Molim? Ne može da se izduva. Ko? Pa, jedan i drugi. Kako misliš ne može da izduva? Kako da izduva? Patkica. Ti mislim da je stisneš, ali... Jel bi ti stisnao patku? E, može možda da se naduva, to ne znam. Bolje da smo stali tamo gdje je Candy rekao da može da se stisne pak. Da, dovoljno. I to bi bilo sasvim u redu. Za jedan klip na Instagramu se malo smije, kunim ti. Ajmo da. Ajmo da. Nema Candy. Vratimo se na Zelenskog. Ajmo da. Nemojmo se vratiti na Zelenskog. Ovo sam sad saznao, veruj mi da... Znači, eto. Dobro, bavimo se nekim normalnim stvarima. Imamo jedan minut da vam pustimo jedan klip, da pogledate najavu i teaser za novu epizodu Gastrohood emisije. Naš brat Čorba, prijatelj, pogledajte o čemu se radi stvarno. Svakom u čast, šta dečko radi, čime se bavi. Pogledajte. Deca iz filma koji ćete gledati nisu imala dokumenta za putovanje pre ovog događaja. Nisu prešli granice Kosova sve do sad. Upoznali smo ih u decembru prošle godine na Šar planini, u selu Sušići. Stidljivi, ali nasmejani, nisu mnogo pričali. Ali su rekli da nemaju loptu i da mnogo vole zvezdu. Krajem januara smislili smo plan. Vodit ćemo ih tamo gde nikada nisu bili, ostvarit ćemo njihove male snove. Uz pomoć dobrih ljudi uspeli smo. Na 77. rođendan Crvene zvezde predstavljamo vam Mitu, Mateju i njihovog tatu Mirka. Ovo su njihova tri dana u Beogradu. Ovo je epizoda 5, naša najvažnija misija do sada. Fantastična priča, svaka čast Čorbi, cijeloj ekipi Gastrohooda, Đeđeru i tako dalje. Ovo se premijerno prikazuje kod kuma. Da. Na Kosančićevom vencu sad za vikend u petak, je li tako? Petak, tako je? Da, 18 časova. E. Tako da mi ćemo vjerojatno biti tamo ili makar jedan od nas lice, a dođite i vi. Svi tako ste pozvani. Je. Nemojte baš svi da dođete. Dobro, nemojte se. Nemoj, Candy, da pušti ti. Pa da, što manje vas, to više za nas. Samo će biti i mi ćemo biti tamo, pa ćemo vam preneti utiske. Eto, to je to. Ko voli, nek izvoli, posle gledat ćete možda nešto i usnimimo, napravimo neku reportažicu. Ništa se, ne sekirajte. Da, tako da, kod Đenke, Gastrohood, peta epizoda. Jeste. Vreme da krenemo sa naslovima, čisto prilistamo par nekih situacija. Vikend je bio dosta uzbudljiv, imali smo i ulaske. Nije bilo izlazaka, što znači da je Ša danas opet vođa. Šta je veće, mi smo neki haos na podeli budžeta, vidjet ćemo večeras šta će biti i kada bude biro po trčke. Da, to ćemo više sutra komentarisati, ali... Laganica, samo da... Tim da bude fin, aj tako da kažem, pa je otišao pogled. Samo da znate da se svašta izdešavalo, šta niste uspjeli da ispratite jer ste možda trepnuli, otišli do toaleta da... Bilo šta. Močate, šta god ili nešto, ili ste išli da servisirate auto, da ne znam, pomontirate kablovsku pa niste imali... baš u tom trenutku da pratite zadrugu, vidjet ćete večeras. Ajmo pogledamo par naslova, da vam prikažemo par situacija. Da ih onako brzo prolistamo. Evo, da vam javno kažemo, okay. Emisiji je
Mate. To isto nije loše, hvala i vama. Divni ste ljudi, volimo i mi vas. Eto, ispucali smo i himnu na brzaka. Idemo na prvi naslov. Let's go, my friends. Kaže, probudio Maju Marinković u njoj. Car skočio na Dalilu, pa sa osmehom na licu provocirao Dragojevićka van sebe. Jeste, car je probudio Maju Marinković u Dalili i u tom trenutku sva vrata u kući su rekla, e, jebi ga, brate. Da. E, baš je, sad morao, brate. Ali je, kako to sad vidiš, sad to može postati kao jedna, znaš, ono, kao probudio si zver, sad kao ima i level više kao probudio si Maju Marinković u njoj. U svakom slučaju, Dragojević koji je odavno već ospavao, ali eto i dalje kao spominju na Dragojević. Ajmo dalje. Ja ne znam ovo, znači, vidjet ćemo. Ne daj Bože. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Kaže ovako, očitao je lekciju. Osmokčić urlao iz sve snage na Viki. Nezadovoljan odgovorima iz emisije objasnio kako treba da se ponaša. Trese se i manje od njega. I manje i više. Ali da, pričali smo o tome kako on rekao da mu je car uzor. Izgleda da vremenom mijenja svoje uzore. Sad malo više nekako, znaš, mensur fazor. Da. Svaka čast Osmančiću, neka gura samo priču. Idemo dalje, gledamo naredni naslov da požurimo sa ovim najavicama da bismo mogli da krenemo i sa pričom s našim gostom i da vas uključujemo 0677-300-300. Šok! Bivši dečko Milice Veselinović poslao poklon na adresu Bele kuće. Mensur izgoreo od besa. Jes, dajte da pogledamo sada, ima dosta tu nekih kontroverzi kada je u pitanju ovo smopi. Dajte da vidimo fotografiju pisma, molim vas, obratite pažnju na vaše male ili velike ekrane, sve zavisi koji TV imate. Da. Gledamo. Ako može fotografija. Dakle, ne, prvu fotku, molim vas. Molim vas, to prvo, tako je to. E, ovako je izgledalo to pismo. Kako je ovaj Golub ga je napisao i ostalo. Dakle, dosta nekih poruka je stiglo, sram vas bilo, vi ste poslali to pismo itd. Možeš li, molim te, Candy, da pročitaš šta piše u ovom pismu, ljubite tvoj brat? Kaže ovako, a i detaljnije o tome svakako možete... Let's go! Milice, zapisano je u vremenu da se sećam da se sećaš. Danas je tvoj rođendan, a ja ti želim da budeš pametnija i da manje lažeš. Zanima me zašto si pitala za mene i koje su to stvari nerješene koje su ostale između nas. Srećan 18. rođendan, želim ti sve najljepše i njegov potpis. Golub, da. To je znači, sve što je pisalo u pismu. Nismo mi ništa pisali, draga gospođo ili gospodine ili kogod da se istripovao da smo mi napisali to ili je produkcija napisala pa je poslala čovjek, Golub je ovo napisao. Ako ne verujete po ovome što smo vam pročitali, evo vam i klip da pogledate kako je to izgledalo dok je Golub diktirao Ani. I evo, Ana, stani, evo, upalio sam snimanje. Kao što smo obećali, mi smo otišli na sljedeći pregled dana. Pismo nije završeno. Kako biste imali sve crno na belo da nisam pisala ja moje reči, već je Aleksandar, ili poznati kao Golub, meni rekao šta da napišem, to će Candy upravo ju snimiti. Ajde, da snimamo znači, dalje. Nastavljamo. Šta smo rekli za kraj? Šta želiš da napišeš? Pa ovaj, da vidim zašto je pitala za mene i koje su to stvari neraščišćene. Znači kako, pročitaj posljednju rečenicu. Zanima me zašto si pitala za mene. Zašto je pitala za mene i koje su to stvari koje... Od cilja ne odustaje. Zanima me zašto si pitala za mene. Za mene. Za mene. Koje su to stvari koje su neraščišćene. I koje... Stvari... Neraščišćene, ili tako? Tako je. Neka kaže slobodno, da bar znamo svi zašto. Pa, mislim, koje su to stvari. Da. Koje si? Nešto mi nije dobro. Kako smo rekli, za mene i koje su to stvari neraščišćene, koje su ostali između nas? Tako je, da. Ostale između nas da svi znaju, jer tebe zanima da svi znaju. Ja, samo ostali koje su ostali između nas. Da. Između nas, zato što kažeš da svi znaju, sad idemo u dubioze, ovako. Da. Nas, i dobro, i naravno, srećan 18. rođendan. Možeš srećan rođendan, srećan 18. rođendan, da se sve želje ostaneš tako, nešto još ljepše da dodam. Nemoj da ostane ovo mikrofon. Srećan 18. rođendan, ti se potpiši. I, ali stavi nešto da se sve želje ostvari, nešto tako. Želim da, ti sve najlepše. Želim ti sve najlepše, nešto tako, da ne bude samo srećan 18. kao da je ljut ili ništa. Mm.
Najlepše. I sad se ti potpiši da ona zna da je to tvoj potpis. Pa stavi ime i prezime. Pa dobro, ili kako se potpiše. Ili kako se već potpisuje. Crno na belo. Crno na belo imamo, S. Tako da to sad ćeš i slikati i ja ništa dodala nisam. To je to. Je stigao neki buket od onog tvojeg dečka koji želi? Mensur i Milica. Gdje je Milica? Neće ovo doći. Moraš, mislim, šta god ćeš. Dobro, to su ti provokacije, normalno, to ću prihvatiti. Uzmeš, baciš, radiš, to ćeš ti. Mislim, do mene nije. Rođenu naše, kćeri naša draga. Srećen Milki. Ti rođen da mi ubavi. Više! Rođeno moje, tišina! Milice, moram bubicu sad. Daj, Monika, bubicu. Evo, Đole, tova. Jesmo vam rekli? Jesmo. Hvala, prijatno, doviđenja. Dakle, dečko je tu sedeo, ispisano pismo, čovjek ga potpisao, bacio svoj... Čak se jedan dio mogli da vidite u emisiji kako se pisalo. Normalno, ostatak ste vidjeli tako sad. Sve čisto da ne bude zabuna i da ne bude onih momenata kao ovo je neko i kao... Nije, dečko je lično došao, izrazio želju da pošalje i ovaj, mi smo mu to i omogućili. Sad, kako će dalje reagovati Milica Mensur i ostala ekipa? Šta će se dalje dešavati? I šta se do sad desilo, to ćemo vidjeti večeras. To ćemo vidjeti. Ajde da vidimo i sljedeći naslov. Još neko je bio aktivan u vikendu za nama. Sljedeći naslov glasi ovako. Rekao si da čekaš da zatrudnim. Monika progovorila o odnosu sa reperom prije realitija. Uputila mu najljepše riječi, pa otkrila skandalozne detalje. Šta još možda bude? Šta je skandaloznije od ovoga? A vidi, meni ne liče baš toliko Tara i Monika da je pobrkao kao jer... Da. Juče je s njom htio. Jes. Vidite sad kao danas. Kako je on to zamišljao, pošto su se oni čuli samo preko ovih video poziva i to. Dobro, ne zna možda još čovjek. A? Kako to ide. Polako da uči se na mladije i to sve. Jes. Ima vremena, ajde. Pravus. Ko zna? Ajmo dalje, gledamo naredni nastup, vidimo još da. Jednu veoma dragu situaciju dok od vikenda iza nas. Dok nekom ne smrkne, drugom ne svade, ovako se desilo. Kaže, htjela je da se zaljubim u nju. Krle priznao da je izigran od strane Monike. Jovanovska zaurlala iz sveg glasa. Stvarno nema smisla i Deniz, pa evo i Monika sada igrale su se s Krletom kao da je on neka šahovska figura, bogati. I ovo nije račun, ovo nije šala na račun visine. Nismo ni mi neki reprezentanti. Glupo je da se mi sa tim... Razumeš što ću ti kažem. Ali on nekako, znaš, uvijek ide podignute glave. Jer moramo primijetiti da je on primijetio dve najvisočije, ja mislim, djevojke. Deniz definitivno, a i Monika je jedna od višnjaka. Kaže, zaurlala je sve glasa. Prošli put kad se nešto ljubili, ovo ono, i kao imali neku kao vrstu intime, on i Deniz, znaš. I Deniz isto tako pisalo nešto, zaurlala je sve glasa, rekao da nije Krle ušao ceo čak. Da, to što se tiče naslova. Imamo još jedan. Ajde, pogledamo još jedan naslov da vidimo šta se još dešavalo. Naravno, narod sve vidi. Karambol na dva fronta. Mihić zaratio sa Anđelom pa se obrušio na Martinu. Pljušte prozivke na sve strane. Eto, čovjek bi rekao da će Stefan Mihić malo da iskulira sa vređanjem devojaka nakon onog incidenta što je imao sa Đoletom. Međutim, ništa. Nastavlja čovjek po starom, teroriše. Imaćete prilike i to sve da bacite oko. A šta si hteo? Ne, nego Martina je ta jedna od novih zadrugara koji su ušli u kući. Jako su mislili da su Anđel i Martina možda najmirniji ove sezone i kao najkvalitetniji. Mihić ipak zna sve o svijetu. Tako je. Sve ovo i još mnogo toga u pregledima vikenda koja smo vam pripremili. 06 77 300 300. Prijavite se odmah iza kviz i da učestvujete u emisiji, da postavite pitanje našem fantastičnom gostu. On je bio deo jedne celine ili ti polovina jedne celine, zajedno sa trenutnim zadrugarom koji ide sve dublje i dublje. Bio je ekstremno popularan, vrhunski su to radili, postavili su neke temelje kada je u pitanju hip-hop kultura u našoj zemlji i jednostavno utabali put i, da kažemo, tu prtinu mnogim momcima i devojkama koji se dan danas bave rap muzikom. Obratite pažnju na ovaj spot, pogledat ćemo jedan delić i onda uvodimo i naše goste večeras.
vrelo letnje jutro i ja se kao budim da zaboravim vlažne snove, uzalud se trudim jer sanjao sam noćas hodne, gole žene sve imaju tange, one žele samo mene, a tange me pale, tange strašno volim kada vidim lepu kuzu, ja ne mogu da odolim. Kad crta razdvaja dva tele pa tela, kakav super prizor kad bi samo sela, zato sestro dođi ti sa mnom se druži, tango ponesi to uživanje mi pruži, i šta god ti smeta slobodno mi kaži, samo se malo zagni, tango mi pokaži. Daj malo tange sestro, da tange tange sestro, daj malo tange sestro, hoćeš da vidiš, a daj malo tange sestro, da tange tange sestro, daj malo tange sestro, to ću da vidim, a dođi do mene, ti sa mnom se veseli, to prelepo telo ti sa mnom podeli, jer hoću da osjetim toplinu kože tvoje, volim kada nosiš tangu bilo koje boje, da li je crvena, da bit ću kratak, ti imaš tako lepu guzu, tako sočan bakar, ti ako još na guzi seba te to važa, ti shvati da si onda prava god ti važa, i šta god ti treba slobodno mi traži, samo sagni se sestro, tangu mi pokaži. Daj malo tange sestro, da tange tange sestro, daj malo tange sestro, daj malo tange sestro, da tange tange sestro, daj malo tange sestro, daj malo tange sestro, ta tange, tange sestro. Da, jedan od njih dvojice naravno nije Ša, pošto je Ša u zadruzi. Večera sa nama u gostima, veliki gospodin, da pomenemo opet, utabao put mnogim mladim ljudima koji su eto počeli da se bave repom, otvorio neke nove puteve, mogućnosti, horizonte. Jednostavno, rap muzika se promenila od kada su oni izbacili ovaj hit i ah, to mi radi itd. itd. Tako da večeras ćemo pričati sa njima o prijateljstvu sa njegovim, sada već bivšim prijateljem, koji je da, već duže realitiju. Da, i šta on sve ima da kaže povodom toga? Bio je u Redaljci u subotu, ali ljudi su prosto iskomentarisali Ila više se pojavljuju u medijima, izlazi više u javnosti, imaš mnogo toga da kažeš sa nama večeras. I sad ga mi forsiramo, s nama večeras Vladimir Ilić Ila! Ila, da dobro si, vrate, kako si, doktore? O, dobro večer, Buraz drugi. E, čast je samo žnone, vrate, tako je to, malo sa sve nešto. E, izvoli, sedi, mili, dobrodošao, kako si? Pa, bolje vas našao, dobro sam. Dobro si, dobro. Eto, već si ovo, mislim, bio to sve, znaš, sve ti je lagano. Pa, sve mi ono. Znaš lagano, kako da. I šta, o čemu pričamo, čisto da napravimo jednu vertiricu ljudima da objasnimo šta je bilo. Znači, kako smo mi stupili u kontakt? Pa, stupili smo tako što si ti izbacio pesmu, to se ne radi. Evo, jesi likovo malo, priznaj sam. Ja sam, a šta? Jesi likovo malo, ti je bilo drago što je, ono... Pa, kao, pa, i drago je krivo isto vrijeme. S druge strane krivo, o tome ćemo kasnije u toku emisije. Ja imam pomešane emocije, znači ja ne mrzim dotičnog. Da. Meni ga je malo i žao sada, a ovaj, s druge strane, ima neka karma i tako dalje. Da. A tebi svaka čast za pesmu je ispala baš super onako kao zezancija, da. A s druge strane je mnogo pevljiva. Izađeš napolje, sam ti udara po ušima. To je tako to. Da ovaj, nisam likovo, nego jednostavno ono, dobra stvar. To me zanimalo samo. Tako smo se otprilike ovaj, skontali i dopisivali smo se i sedimo sada Vanja i ja. To je moja ono, lepša polovina. Dobro, dobro. Što nije mnogo teško. Jer pozdrav ja nisam, za Vanju, pozdrav. Nisam neka lepotica ovako generalno, ali dobro. I sad mi pričamo nešto i kaže, evo ti koji trip, koliko je čudno, znaš, mi si kao slušali ono pesme, razumeš, kao, brate, a daj tange, idemo to. Sad se čovjek javlja tu najopuštenije, se dopisujemo, rekao, brate, kako nije lepo. Uglavnom, tako je krenula neka komunikacija i bila je priča da budeš u Redaljci, ovaj, ali da dođeš i u ponedeljak, da s tobom lepo razložimo sve, celu priču i to, tako da ćemo, eto, večeras imati dovoljno vremena. Nije problem. Hvala ti što si se odazvao, što si došao opet, reci mi jednu stvar samo. Hoćeš odmah da pričamo o tim pomešanim osjećanjima? Pa možemo što hoćeš da pričamo, samo pod broj jedan da ti se zahvalim tebi i pa, Kendiju što sam izvalio emisiju. Da. I to je to, da vam poželim još milion emisija i to je to. Da trajete pa, još decenijama. Mada, koji smo tepom krenuli, to će brzo kao doći, znaš? Pa da, stvarno, mi sačta. Ne smo 500 emisija. Pa jebi ga, 7 dana, 7 emisija. Šta ćeš? Nije malo, ako neko pita. Ila, evo, imamo, znači, priliku sada da gledamo ovaj,
Ja ne znam kako mi da počnemo s tom priču, ajde da krenemo možda i od prošle godine, čisto ukratko. Možeš od prošle, možeš od pre 30 godina. Ili od početka kao. Ja bih ostavio to od pre 30 godina, 20 godina. Možemo neku kronologiju, mislim, kako god ti hoćeš, ja sam spreman na svaku priču. Okej, ajmo onda da idemo hronološki. Znači, meni nije jasno, delovalo mi je kao da je to, mislim, delovalo, tako i jeste, valjda vi ste bili nerazvojeni prijatelji, drugari, rap duo. Bass pisali, živjeli ste faktički zajedno, znam kako to funkcioniš, pogotovo u to vreme kada si morao se iscimaš da snimiš traku, da ideš do ovog studija, do onog, znaš, danas. Ono vreme, to ti je vreme audio kaseta i DAT kaseta, verovatno ne znaš šta je DAT kaseta, ti si malo mlađi. Čuo sam. Znači, odeš u studio, snimiš pesmu na DAT kasetu, onda juriš neki drugi studio, ti iz DAT-a prebace na audio, imaš jedan snimak, odneseš na radio, ode taj snimak, opet u studio DAT na audio. Da. I onda neki tvoji fanovi, po znacima navodnika fanovi, čekaju to da čuju. Čuju to na radiju, pa snime na drugu kasetu, pa onda šeruju kasetu, tako da je to ima jednu veliku draž, razumiješ? Da, ono, da. Drugačije nego danas. Kako ne? I, pa kako se više cijenilo? Da? Pa više se cijenilo i sad lupam, ja na primjer, sad ja vraćam hronološki unazad moju muziku, moje vreme, ja se od 94. bavim profesionalnom muzikom, 95. sam prvi album izdao i već sam kao 2000. bio neki old school reper. Sada je to pre 22 godine sam ja već bio kao old school, jer tih 5-6 godina, sada na primjer 5-6 godina prođe ovako. Da. A tadašnjih 5-6 godina audio kasete, usporen snimak, brate, znači ono, život je ceo usporen. Pa još ako kaže onaj voditelj na radiju nešto preko toga pa se iznervira. Znači, ja ne možeš da snimiš. Pa ne uhvatiš celu pa odlepiš, razumeš. Tako da je sve to imalo neku lepu, drugačiju neku dimenziju i ovaj, drago mi ja sam bio deo svega toga. Da. I zajedno ste stvarali, zajedno ste funkcionisali. Da. Šta se desilo? Kako ste se ono, kako ste se razišli, mislim, možda sad neki znaju tu priču, pa, pazi, ali... Pa pazi, razišli smo se tako što je Ša, to jest Nenad, prestao da se javlja, znači on ima tako neke bagove. Mi sad da kažem javno, znači nikad u životu jedan drugome nismo nijednu ružnu reč uputili za deceniju drugarstva. Nijednu ružnu reč, nikakvu psovku, nikakvu svađu nikad nismo imali. Tako smo kvalitetne bleje imali i kod njega i kod mene do ranijih jutarnjih sati, znači nove godine, rođendani. Stvarno smo bili najbolji drugari. Znači, ja počeli smo od toga što je on bio moj fan, a ja njegov idol. Znači, mislim, ja nekome da budem idol sa 18 godina, ali jednostavno tako je bilo. On je imao 15 godina, ja 18, ja izdao prvi album, on izabro mene. Znači, na tadašnjoj hip-hop sceni si imao Grua pokojnog, nažalost, mene kao Plan B i mene kao Ilu Jedinku, Who is the best, Robin Hood, Rita Matek, Sia i Sunshine. I to ti je neka mala scena koja se tad gradila. Da, da, da. I mi nismo ni bili svesni tada da smo gradili istoriju, što je mene sad puno srce posle 20, skoro 30 godina. I uglavnom Neša je izabrao mene kao neku figuru koju će da prati. Što je onako, što je da lepo, kažem, imponuje to. Mora pa imponuje, da. ali ko, ja imam kao fanove sa 18 godina izdao prvi album. Bio sam srećan što sam izdao prvi... Ko te su ribe, zato sam izdao album, kakav šabra! Tako da ovaj, naše poznanstvo od tada datira da. Sam ja bio njegov kao idol, on moj fan ili ti moj poštovalac muzike. Znači, i kako ste se zapravo upoznali? Jel ti on pa upoznali smo se tako što moja rođena sestra i njegova polusestra od tetke i od ujaka su bile drugarice. I on je bukvalno molio sestru da se upoznaju, sad ne da lažem da pričam gluposti, nego je to tako, to je jednostavno istina, to može i onda potvrdi. I ovaj, on je tražio da se upozna sa mnom, a ja sam bio u fazonu, kada se upozna neko sa mnom, ja tek izdao prvi album, imam 10 pesama, ali kažem ti, opet se vraćamo na to vreme, tadašnjih 10 pesama je kao danas 100 pesama. I ovaj, on je izrazio želju da se upozna sa mnom, pošto sam ja išao u Trgovačku, i on u Trgovačku, i njegova polusestra isto u Trgovačku. I onda smo se upoznali, ja sam njega primio u svoj život, krenuo da se družim kao s njim. U to vreme 3 godine razlike je bilo kao sada 30 godina. Znači, ti si klinac ako si od mene mlađi 3 godine, ili sam ja klinac ako sam od tebe mlađi 3 godine. Tako da ovaj, on je bio mlađi momak, razumeš, mali Neša, uvijek su ga tako zvali svi moji okolo. I ovaj, onda sam ja izdavao drugi album već 97. za City Records, znači peto izdanje City Records, a to sećam. Znači, City Records je tek krenuo da izlazi u javnost. I ovaj, ja sam izdao drugi album, izdao sam Nešom i gostuje sa svojim drugarom kao BMW grupa na mom drugom albumu, što on prihvatio normalno. I posle kad sam trebao snimam treći album, 98. na 9. ja kažem njemu, rekao, Burazeru, mogli bi sad zajedno nešto, znaš. Da ne bude grupa Ila ili Plan B ranije, ti si Neša, Šone, Neša, Šajla i nastane Šajla, razumeš? Šajla, ne, ja nisam. Sve ostalo, Šajla nadirio neko. Faktički sam ti smislio i nadimak onda. Pa mislim sad, neki kažu da jesam, neki nisam. U to vreme kad smo se mi upoznali, on se sa mnom upoznavao, ja sam rekao Ila, on je rekao Neša.
I kasnije smo odlazili neke emisije kod mog pokojnog oca i tako dalje, gde se on predstavlja uvek kao Neša iz BMW. Da. Znači, nikad nije govorio ša javno, znači, govorio je Nešo. Znači, on je bio uvek Neša iz grupe BMW. I išli smo kod Mega Dekija, City Club, sve one stare emisije. I kako se zove, ja sam jednostavno teo da zajedno radimo, što je očigledno bila moja greška. Dobro, nije bila greška, ne bi izvisila. Pa nije bilo greška, mnoge neke pesme, možda ne bi ovako zvuči. Kasnije do toga, da. Neki ljudi ne mogu da izdrže, zato on ovakav sad. Jer on ne može taj pritisak slave i svega da izdrži na nogama, na sebi. Znaš, da. Lako je uspeti, teško je opstati. Znaš, to su, ja sam imao bar potporu u kući mega poznatog oca i ja sam postao poznat kao mlad. I znam s tim da se nosim, evo već skoro 30 godina. Znači, naviko si, možda si vidio i kako se... Vidio sam kako to izgleda. E, kod njega je problem što on malo je skrenuo s tog puta, ne ume da se nosi sa svim tim. Da, znaš zašto? Zato što vrlo je čudno, u njegovom slučaju, na primjer, on, ajde da kažemo sad da je neko tu pa kao nema lovu, pa je ušao zbog lovi, on je imao lovu. Nije mu bio problem ni lova, ni ništa i tako dalje. Znaš, imao je što kažu, sad svi mu tamo pričaju, kao ti si, brate, ime neko, evo te, slušali smo te. A misliš što je ušao sad u... Da, sad u zadnju. Znaš, i sad kao ti si ime neko, druga neka priča, to ti je sad ono, egocentrici, hoće uvijek da budu pažnji. Znaš, da imaju pažnju. Mene su zvali u sve reality, jednostavno ne volim taj format programa, nisam za reality, već sam pričao o tome, ja sam tekstopisac, muzičar, videoproducent, trgovac, ceo život sam u trgovini, bavim se trgovinom i jednostavno ja to mogu da radim. I zarađujem svoje nove... U tim okvirima? Da, u tim okvirima. Ako nema u muzici, ima u trgovini. Ako nema u trgovini, ima u videoprodukciji. Znači, naći ću se negdje. E, ljudi koji su mnogo u muzici i samo ih to zanima, oni hoće pošto poto da budu negdje. Lupam, imaš 5 miliona pregleda, a ovo ima 10. On ima 30, a on ima 50. I uvijek težiš ka nečemu boljem, ali ne može. Da. Ti si predodređen da imaš 5, ovo je predodređen da ima 10. I to je to. Da, da treba da imaš 30, imao bi 30. I onda ako se pogubiš u svemu tome, onda nažalost to tako izgleda. Ja izgleda da ovako. On u suštini je jedan dobar momak. Ja ga znam, kažem ti, od 15. godine bio je stvarno jedan dečkić, ono, sladak dečkić, normalan. Ajde, tu ćemo da stanemo kod sladak dečkić, normalan i dobar momak. Tako su se otprilike upoznali, tako je izgledalo, eto, neki početak njihovog druženja. I sve to što je prethodilo i njihovim pesmama i naravno posle uspehu grupe Šajla i naravno njihovom individualnom uspehu. Sad, malo se ova emisija razlikuje od Redeljke. Znam sve. Sada gledamo faktički... Upućen sam, da. Gledamo ova tri highlighta koja su obeležila vikend. Pa će posle ljudi da se javljaju na 0677-300-300, malo smo i okasnili, ali gledat ćemo s tom više da popričamo i da nastavimo. Nikakav problem. Prvi highlight koji ćemo pogledati za večeras je... Je njih dvoje. Njih dvoje koje su, kao što je prije Ila rekao, slatki mali dečak, jedan je možda patio zbog ove veze, a oni su makar u tom trenutku na samom početku bili srećni. Kasnije toga ima sve manje i manje. Imali su i pozive, pa su onda još više... krenuli u nekom, možda da kažemo, pogrešnom smjeru. Međutim, dobili su poklon. Ajde vidimo kako su reagovali. A CD-Vito sam solidno napušao. Razumem. Za problem? A ne mogu živci mi se digi ljudi. Znaš kako to... Možda je probudim se. Možeš u buzu. Družeš, skoš će ona za ovu odmah. Ti si ta koja je sinoć rekla nikakav kontakt. Čak i da ne spavam u krevetu, čak ni da ne smijem uzeti posteljinu. Ja ne vidim zašto bi ti se obraćao. Ajde viš vam šta vam je stiglo. Stiglo vam vam nešto, majke. Ajde pogledaj. Nisam ja tebe ostavila, nego ti mene. Ti mene, ne zaboravi to. Tako da, naravno da neću da cvilim pred novinarima tu, zato što si me ostavio. Aj, zola, po... Lijepo, jedan put, ako ćeš me poslušati, tako ne. A to je... A još ti? Mars od mene! Ja te večeras nijedno nisam uvijedio. Mars od mene! Mars od mene! Ajde, Mars. A što? Ajde, Mars. A što kažeš? Ajde, Mars. Što kažeš tako? Ajde, Mars. Nemo da... Lesi se vraća kući. Neki drugi lesi. Lesi se vraća kući. Ja ne. Lesi se vraća. Može da se vraća. Nemoj to, a nemoj. Može da se vraća.
Naravno, okay, i tek će da mi bude dobro. Tek ću da radim na tome da mi bude dobro. Ja isto. Da izađem luda ja odavde. Isto. Da izađem ja odavde ne sa izrezanom facom na ja licu. Ne, pa da mi ja napoveć. Ja ne želim. Brate, evo. Ne volim me grizaš, ti si mene ugrizao za donju usnu i bolila me 10 dana. Meni je drago da si se ti prosvijetlio. O porodici, o sebi i u svom zdravlju. Tako i treba. Da se dobro osjećam. Ja da se nerviram. O porodici s Dalilom. Meni može loše biti samome. Ne treba meni 200 svađa. O, naravno. Više. Alo. A vidit ću šta ću napraviti. Ne možeš. Dokažem koliko ti je stalo. Budeš li prišao mom krevetu? Ja neću prišao u krevetu. Da mi uništavaš lične stvari i... ili bilo šta. Koje lične? Kako sam ti ja lične stvari uništavao? Ti kad si. Kad? Samo se. Nema. A ti osjetiš mene pa voliš pa podvodeš. A vidi, ja ti kažem, a završit će reality. Viš serator u jedan. Viš serator u jedan šta radiš. A što radiš to? A što radiš to? Jel, na šta bi volila? Ne, se mi slažemo. Na šta bi volila? Volila bi da ju hraćnem i da ju pominjem njene najdraže. To bi volila. Zbog čega bi to volila? I onda da, aha, zbog to. Čega? Nema više zbog čega? Toga. Pa nema više toga. Ništa. Ne, ali mene, uvijek sere, uvijek nećeš. Ovako završi, mene razumeš? Mene nećeš veđa. Uvijek. Sve ću počupat. Što sam te ja uvredila? Sve ću bacit i završi. Što sam te uvredila? Gotovo, završnica. Što sam te uvredila? Ma ja sam navikao izbjegavat, vidi, ja metak mogu izbjegnut. Koliko sam brz. Uvijek si mi pokidala. Dovoljno mi je ovaj samo razgovor da vidim. Ovo tvoje kako šetaš. Meni ništa drugo ne treba. Tečko, nisi jedini na ovom svijetu. Misliš da moram razrješavati s tobom? Ja toliko bolim. Mogu, mogu. A što te ja toliko volim? No, mogu. Što te volim da ja? Da se smijem, da a te... A što? Da se... Koga mogu i to. A koga ti da? Ne razgovaraj tako sa mnom. Kako su slatki, Dalila i car, kad ih ovako gledaš. Ali vidi, čudo je da se ne pliju, znaš. Da, pa možda ispod pokrivača, znaš, pfff. Ja sam navikao kad god ih vidim da su upljuvani onako, da balave, vrate. To je Beethoven osmi deo. Ja ne znam, puni ti se, znači, šta više reći za njih, evo, ajde da možda malo spojlujemo ljudima. Bilo je tu i momenata, nikada više, a ovo, ono, ko nikad to ništa, kunem ti se, a onda. Dobro, ali realno svaki dan oni nikada više. A onda uveče... Mi smo skontali jednu stvar ovde da oni vole u stvari, da bi to je, isto mislim da im je neko rekao tamo, da ti garantujem da oni imaju onu varijantu kao da posle svađe sve slavi i onda su oni tako dobro i svađaju. Pa sad omazu. I onda se tako je, jer nemaju opcije za ono, razumiješ. To je pljuca live. Pljuca love. Pljuca love, bukvalno. Reci mi, molim te, znači ti kao neko ko je ovako kad te čovjek vidi, razumiješ, izgledaš. Delujem da sam ja isto pljuca fazona. Ne, deluješ kao da si, razumiješ ono što si kaže. Malo je to šta sad pokvario celu priču, on priča kao ja sam bre dete s ulice, ovo ono, znaš tako, i onda ima one neke kontradiktorne stvari. Uf. Ti mi deluješ kao tvrd momak, eto tako ćemo reći. Pa mislim, tvrd sam, normalan sam. Ja sam jedan vaspitan čovek, a u isto vreme teška džukela po zasluzi. Recimo. I sada mi ti reći ovako, kako ti izgleda car? Da, pa, brate, on mi deluje kao da je stvarno kao taj što priča, a s druge strane mi deluje da je malo fake, razumeš? Da. Da malo koristi to što je takav veliki, razumeš, tetovaža, veliki sam, zajeban sam i onda kao svima jebe matera, u suštini nisam se nikad pobio. Da. Tako da ovaj, ne mogu da ga izvalim baš mnogo. Razumeš? Ne mogu ni ja, zato i pitam. Ne zato sviđa mi se to ponašanje prema ženama, to pljuvanje, šamaranje, to nikako ne odobravam. Znači, ne bi ženu udario ili pljunuo za, da mi daš 1.000.000 eura, razumeš? Da. Jednostavno to ne opravdavam i onda mi padne, u startu mi padne u očima, razumiješ. A ako ona pljune tebe? Pa, mislim, zamišljamo... pa žena, vrate, stavljam te u onu situaciju tamo. Oprostit ćeš.
jedan put, ali drugi put ne. Sada razumeš ša. On je oprostio 100 puta, brazir. Što je da je 100? Dobro. Bilo je okej. Evo ga, još jedan momak koji bi mogao da bude po svojim pričama iz tako nekog ja ti, brate, osveti, završan, ljubite, brat, ovo, ono, znači... A i poznaje žene? Poznaje, vrlo dobro poznaje sve ove žene vamo koje se unutra kreću. Znam ko je taj, znam. Znaš ko je, S, pa je, SM. Pa je, bravo, pa je putovao svuda redom i on ima sve neke infasima. Da, prosto jedan nevjerovatan momak koji varniči iz dana u dan. Dajte da bacimo oko i na drugi highlight da biste mogli da se uključujete na 0677-300-300 i da nam Ila ispriča sve što ima o njegovom odnosu sa ša. Narod sve vidi. Kako se osjećaš kada cijela kuća smatra da nisi normalan, kada se cijela kuća ismijava na tvojim potezima, od nekoga koji je bio nekad ovdje, kaže, dečko koji je obećavao za poštovanje, koji je držao govor motivacije. Koje su tri najveće od muškaraca ovdje ste? Pa šta da uzvrati, šta sam rekao za tvoju porodicu? Ali šta sam ja rekao za tvoju porodicu? Mensur broj jedan. Da se posto pre sprdni i da misliš da se sve rešava fizički. Treba tebe da iskara. A što si ti odrežališ kad tebe neko sprda? Izlaš ko nisi ni konj. Broj dva. Anđelo. Prema meni je ispao, nisam mislio pič. Generalno, pre budole. Meni nisi karakterisao. Smradi, smrdljivi je te usta. Ne mora da me vole, mora da se plaše i da me poštuju. Možeš mi se napušiš k***a, načekat ćeš se ti da ja izađem, ne sekiraj se. Jako se uključim i da komentarišem, ima tebe da nadživim ovdje, nemoj ti je sekiraš. Ako god se smeje kao što je mensur, uzeti ću se više ovako, uzmeš pogodim je lagano, pa ako nešto hoće, dođem, nabijem ga u glavu, slobodno. Smrade, smrdljivi, ja ti dao ovdje... Ja te usta, viš, kako, šta, kako priliku, šta? Nasisaj mi se, bre, k***a. Ono što sam uradio sa Đoletom, bila kapisle, okidač svega. Ako se ceni da nisam normalan zbog toga, nema problema, onda nisam normalan. Tek će u narednom periodu da se vidi, jer ću tek sada promenim ovaj ponašanje. Biću onda još nenormalniji, još luđi. Možeš prijedi to s tom malom kurvetinom si, pod ruku, pa idi s tobom. Nemoj ti njoj kurvetina, debilčino jedna smrljiva da ti ja ne bijem. Daj. Evo, sad ću to... Budoletino jedna, me pičite na neke čiču jedan, bre. Znaš ti odlično ko se me napolju, ko si ti pičina raspala. Ko si? U klipu Dubaju kako pušiš k***a, nikom ništa. Ja pušim k***a Dubaju. Jezik životinja ne znam, jezik ludaka ne poznajem, upoznao sam ga ovde. Pa ti morao bežeš iz Beograda. Jesam, pa znaš, i sad sigurno zbog tebe pobego majmune jedan, kada temčina raspala. Pobego si zbog jedne tuče iz Beograda, bre. Te usta. U peta gluposti, bre. Ajde, bre. Ja sam krajnja odmina. Ajde, bre, seri, bre. Ja mislim da imam mnogo toga da kažem. I ukoliko budem imao prilike, reći ću, a iskreno ti kažem, jedva čekam, idem kući. Treća najveća p***a ovde koja, kako se zove, odnos prema drugarima, prema svojim prijateljicama, prema svim zadrugarima, odnosima sa svim mogućim ljudima koji imaju kontakt, komunikaciju, bilo kakvu relaciju, složit ćete se, svi je to Dino Dizarević. Ima klip. Daj, zakuni se u majku svoju. Kunam se. U majku svoju. Mrš ti mater. Imam klip. Mrš jebem matera, žalčino jedna, bre, napušam. Nemo se, svi ja smijem se zato što je dečko tvrdnja. Šta treba da plačem? Tačno sam znao. Ja u p***. A? Sam ti rekla? Da vam je p***. Rekla? Ko je bre? Ko je bre? Ko je bre? Ja mamu p***. Ko se koliko, za kime će se vi sprdate, a? Miki. Ajde, da vidim kako će se sprdate, ajde. Vrati trilupi, bre. Nasi se mi se. Vrati porspi. Vrati Johnny u pare isto. Ma, vrati pare. Vrati Johnny u pare. Šta sam ti rekla isto? Pa ko ti gim što pušiš k***a? Daj, ne lupaj gluposti, jebe. Pa nemoj daj, ćemo da se snimaš. To su glupe fore. To su glupe fore, meni je to smeš. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli na Red Televiziju. Mi smo Candy Panda i sa nama je večeras Vladimir Ilić Ila.
te, bra. E, hvala ti, što si došao, kraj si, majke mi još jednom. Hvala vama još jednom što ste me zvali, ponovo. Mnogo nam je hvala, drago. Hvala, Candy, hvala, Panda. Izviniš što ja ovde ovako, znači nek. Da bi to zbog kičme, majke mi. Nekako moram u tebi više gledam, Panda, Candy se valjda ne ljuti, ali tu si mi nekako da, ovde. Preću posto tamo. Na visini. To je to. E, pogledali smo sada ovog gospodina uvaženog, dakle, vlasnika klubova, poznavaoca ulica Dubaja, ulica Beograda. Šta reći o njemu? Ti ga sigurno moraš znati. Ti si nastupio ja po klubovima. Ja ga ne znam. Kako je rekao ko? Ja ga ne znam. Iz istog smo grada, ali ne poznajem čoveka. Ne znam ga ni ja. Možda otvaro neke čudne klubove, otkud znam. Možda neki striptease klubovi, možda neki gej klubovi. Ko zna šta, bro? Ja ne znam. E, vidiš, o tome se nije vodilo. Nije da nisam izlazio, ali ja njega nešto nisam negde nešto ni vidio, niti on. Nisam ga primetio. Trebao bi u novinama da bude kao ono i ja otvaram to i to i tako dalje, ali njega nema. A jes, ali on je vjerojatno više po novinama ovim po inostranstvu. Pa da, ja ne kupujem dubajske Forbes. Da, nije on to. Je na Forbesovoj listi. Okej, okay, dobro. E, ajde ovako, da se ne zadržamo previše s njim, da mu, mislim, ne znam, sada ne nije ovo ništa sad spektakularno. Mihić ko Mihić, da ne, se ne maltretiramo. Imamo sada moment na koji treba da pređemo. Okej. Okay. I tebi će biti interesantan za komentarisanje, a i posle toga ćemo konačno uključiti i eto, jednog gledalaca, makar ako stignemo na 0677-300-300. Poslednji highlight tvoj, bivši ortak, čovjek o kome smo pričali do sada i o kome ćemo pričati i neka njegova potencijalna nova ljubav. Hajde da bacimo oko. Hajde. Ja šta, ja te ne pokaru, pa je... Poklanjaš. Mi da ne poklanjaš. Ja. Pa malo. A ona je imala kosu do ovde, kulio što je, ne znam što se stavilo. Kao duge kose, kao... Duge kose, zaigranje. Nemoj da se smaraš ti zbog toga. A šta ko će ti? Ništa. Ništa. Ja mislim da nisi. Iz tebe, da se prebijem iz tebe. Da budem jaknić. Joj, Šaki. Da, shvatio sam, ja sam to njoj rekao pre neki dan još da... Da sam se poneo užasno, zato što jesmo stvarno imali top komunikaciju na polju i devojka mi ni jedne sekunde, čak i kad sam bio ovde bezobrazan za stolom i to, niti me uvredila, niti me ponizila, niti me blatila kod bilo kog zadrugara, čak na sve ono kako sam se ponašao, nije izustila ni jednu jedino pogrešnu reč o meni. Dodvoravajući se osobi koja me pljuje, ponižava, koja mi pali stvari, koja mi radila najmonstruoznije stvari, koja me udara, vređa, ne znam. Ja sam se dodvorio takvoj osobi, a osoba koja mi želi samo dobro, ja sam je tek tako odbacio. Znači, to jeste moja greška. Ne, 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 vidiš što. A šta ti nećeš da sedi? Sedi, brate, sedi će kad... Kada? Ako bude hteo, jeba. Ne, brate. Šta je vama, brate? Da, šta je sa ponedeljak? Znate da ćete mi, brate, da ignorišam. Ne volim niko da me nina šta presilja. Devojka koja... Na sve ovo što mi se dešava, ni jedne sekunde ne dođe i ne pljuje tamu, ne govori ništa loše o njoj. Govori mi da ja treba da poradim na sebi, da dođem sebi, da trebam da skupim snagu, da ostanem ovde. To ja pa. O, Bože, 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 Bože. Rekao si da ti ne prija, pa zato malo... Ko kaže? Ja sam jako promijenio. Znači, ne nameće se, ne driluje mi mozak, priča mi normalne i zdrave stvari. Ono kako treba žensko da se ponaša, tako se ponaša. A kako bi bilo da se napadne? Pa ne bi bilo opet mnogo napadna. Prijalo bi ti. A to? Druže, ono, nisam spomenuo. Samo ostavim, pusti me, pusti, govno neka odlo. Ko priča o tebi, bre? Idi tamo, zapali nešto. Rekao, Tara. Idi, zapali nešto. Pet puta si rekao, ona meni ne radi, a Tara mi radila. Idi, zapali nešto. Idi, zapali. Evo, imaš još moje stvari. Ali znaš šta? Stignu mi nove, odmah. Ali će se mozbilja napadi ili... Ovo je mala da si mu dala. Što? Idi vam. Idi vam. Ne znam zašto tako ga osjećam ga kao da mi je neka bliska osoba u životu, kao da mi je porodica, ne znam zašto, ne mogu to da objasnim sebi zašto. Povezali ste se. Pa ne znam. Dobro, mi se sam sprdata. Za prega.
za pretnje. Znaš šta bi volela? Probam da budem ovdje sa njim, da provodi vrijeme sa mnom, da pričamo neke stvari, da ja mu pričam da kako treba da, da radi na sebi, da bude bolje zbog sebe, a ne zbog druge. I da nemam potrebu kao da misli da sad ja hoću nešto ljubavno u odnosu neki, nego čisto onako prijateljski da bude. I mislim sad za sad, ne znam šta može da se desi svašta nešto, ali mislim da za sad i meni prija i njemu. Prijo, kako ćemo, prijatelju, lako ćemo. Bivši prijatelju Nenada Aleksića, Ša, kako ti se čini ova Tara sa makedonskim akcentom da mu bude nova devojka? Pa, nije loša devojčica. Može mu bude ćerka isto, ima dve ćerke. Jeste, a? Dobro, okej, deluje devojka. Šta mu prvo? Malo je mršava za moje ukuse, ali dobro. Pa dobro, nije mislim. Dobro, vi ste se tu podijelili, to se ja mislim. Da, ja sam voleo punije devojke, on mršave, tako da uvijek bilo za svakoga po nešto. Niste se svađali makar ne oko toga? Ne, nikad. Kažem ti, nismo imali razloga nikada se svađamo. Znači, eto, družili smo se, prestali da se družimo, da jednu ružnu reč jedan drugome nismo uputili, nikada. Da. Reci mi, da li ga možda malo, sada bez da se, znači, bez uvrede i to, jer sve nas to čeka, generalno normalno greške. Da li ga možda malo kida ova kriza nekih srednjih godina naša? Što miš, da li je to? Pa ne znam, jebom mater, pa ja sam stariji od njega 3 godine, mene ne kida. Znači, ono, to sad sve zavisi od osobe do osobe. Individualno. Znači, individualno. Njega kida to što je egocentrik, svi mi umetnici smo teški egocentrici. Normalno. Ali imaš nemoj se baviš repom ako nisi. Pa, svi ako umetnici. Nisi najbolji reper, nemoj da ga repoš. Da li si slikar, da li si, brate, glumac, da li si, brate, tekstopisac, da li si reper, pevač, nebitno. Svi umetnici su teški egocentrici. Tako. Samo to treba izbalansirati. Ja sam isto egocentrik. I ja popizdim kad vidim neke veće preglede ili ovo i ono, pa se onda vratim u sebe i kažem burazeru, tu si desi. Bar imaš 5000 pregleda, ovaj nema ni 5. Da. Razumeš? On ima 5 miliona, nema veze. Za svakog ima mesta pod suncem, razumeš? A on to ne može da istrpi, on je od tog ludila se napravi ovakvog čovjeka kakav je sada. A da li misliš da se sada okreće tipa, da li je možda i ušao u odnos sa Tarom i da li je to pokušao ili će ući u odnos sa ovom devojkom, da li mu prija ta neka pažnja mlađih devojaka, onda on sebi daje na značaju i misli da je on šmeker, neki veći šmeker ako se klinke lože na njega kao. Pa pazi da mu je to broj jedan, ne bi oženio devojku blizu njegovih godina, razumeš? Nego verovatno ima neki problem koji samo on shvata u glavi. Mm-hmm. Znači, ja sam pokušao taj problem da prokljuvim u svojoj glavi, eto već 20 godina, ali očigledno je on dečko koji ima neki problem koji samo on kapira. Drugi da. Ne mogu da skapiraju to, razumeš? Tako da ne bi znao šta ti kažem na to pitanje. Dobro, nećemo ni da te maltretiramo puno. Nastavit ćemo priču o vama, vašim druženju i nekim impresijama koje ti možda imaš ili si stekao sad gledajući reality zadruge i njegovo učešće. 06 77 300 300, 9 je sati, već kasnimo da čujemo ko je sa nama. Halo, brzinsko uključenje. Halo, dobro veče. Dobro veče. Gospođo, šalim se. Halo. Ok. Izgleda da, a? Desmond Tutu. Tako je. Možemo. Ništa, pukla veza, ko seljačka peta, zovemo nekoga ponovo, 0677-300-300. Možemo i da nastavimo i tipa da nam ti glasaš za jedan od ova 3 highlighta koji ti se najviše dopao. Pa glasam, brate, za bivšeg drugara. Za bivšeg drugara. Jel ti krivo? Koliko ti je krivo? Da li ponekad pomisliš kao čovječe, ono, mogli smo da napravimo, ne znam sad, ono, ko zna šta bi bilo da smo ostali zajedno da pravimo muziku? Pa pomislim svaki dan, razumiješ. Znači, on je meni uskratio to da jednog dana sa 55-60 godina nastupamo kao originalna postava, jer to nema cenu. Znači, ja sam takav lik, znači, kad vidim nekog fudbalera da ode u penziju, ja se smorim do jaja, znaš, ono, kad se raspadne neka grupa, ja se smorim. Ja sam takav, ja sam zato i napravio tu grupu, kažem ti, gradio sam Ilu 94. 5. 6. 7. 8. I to je mukotrpan rad bio, razumeš? Mnogo je iskivo te vremena, znoja i ostalog. Da bi ja ispred svog imena stavio nekoga. Da. Znači, stavio sam... Da, bukvalno ispred. Stavio sam da bi to bilo do kraja života tako. Da. Razumeš? I ja sam mislio jednog dana, kad omatorimo, pevaćemo tange, to mi radi, čemu život uči me, istinu, sve te stare hitove. Mislim, to bi sad dobro bilo. Da jednog dana pevamo zajedno, izađemo na binu, bavi se ti muzikom koju hoćeš, ja se bavim muzikom ili se ne bavim. Da. Bavim se normalno. Se spojite za neki festival. Zajedno se spojimo, radimo i to. On nije ni za to. Jer jedno samo hoće da je on u centru pažnje, egocentrik i...
Zato više ne postojimo kao grupa. Da se ja pitam, mi bi bili grupa do 100. godine. Da, neko mu je pričao, tamo ne mogu da se setim ko, tačno da mu je neko rekao kao da je pričao s nekim menadžerima nekih klubova i da su oni rekli kao, brate, ti svestan da mi njega ne možemo zovemo više. Pa nema, on je svestan je toga, da. Ja mislim da on s te strane nije završio daleko od toga karijeru, ali zatvorio je mnoga vrata. Pa ja ne znam šta treba da uradi. Mislim da treba da izbaci neki van serijski hit, da ljudi budu u fazonu, da ga slušaju kao ba boli me uvo, ko je, samo da se sluša. Ne znam, znači, ja se tako ne ponašam. Znači, on se tako ponaša i zatvorio je stvarno mnogo vrata. Znači, mislim, ono, i u gradu, i šire i tako dalje. Znači, ajde da čujemo šta ljudi kažu. 0677-300-300. Dobro večer svima koji su se sada priključili. Gledajte emisiju Pitam za druga. Vladimir Ilić, Ila, Ila da Don, Candy Panda zajedno sa vama. Halo. Dobro večer. Dobro večer, ko je? Dobro večer. Gospođa Ana ovde. E, samo da proverim, Ana, ne čujem vas ovde uvetu, da vidimo da to namestimo, molim vas. Da bi nam bilo lakše ja... svima i da vas malo pojačamo. Odakle zovete? I Šabac. E, pozdrav za Šabac. Čivijaš. Bravo. Odlično. Hoću da pozdravim Milu i da kažem da imam 67 godina, ali obično pamtim njegove početke. I hvala. Da kažem... Potpuno iskreno da kažem, ono što ja mislim u ovim godinama, jer su moje djeca slušala njegovu muziku i ja naravno zajedno s njima, da nije bilo njega, ne bi bilo ni Ša. A za Ša samo imam jednu reč. Dala bu. Dala bu. Ništa više. Gospođo, da li imate neko pitanje za Ilu? Pa... Šta vas zanima? Ne, ništa me ne zanima. Vidim da je jako pristojan, da je kulturan. Znate kome je bio tata, veliki šmeker, veliki gospodin. I on ne može drugačiji da bude nego takav. Veoma vaspitan, porodičan, pretpostavljam. Želim mu zaista, zaista u daljoj karijeri sve najbolje. Hvala. Velike uspehe. A Ša je, kako on reče, malo pre i vi sajedno s njim, zatvorio... Da, nažalost, verovatno, što vratiš pred sebe. A samo da kažem pamet za tvoju pesmu. Molim vas. Čoveče, čoveče, pa ti si budala. Ti si budala. Ti si izuo iz cipela sa svojom pesmom. Pa, što sam budala onda? Ti si izuo iz cipela. Pa u superlativu. A, to kao... Ne znam ko ti je pisao stihove. Ja sam pisao šta ko je pisao, ja sam pisao. Pesma je do bola. Jeste, da ne kažemo do jaja. Neću da kažem. Nemojte reći. Nisam me godine. Nemojte, molim. Ali zaista, majke mi mile, pa ti si genij, legenda, čovjek. Hvala vam, gospođo, to. Zato me nije bilo malo sam se posvetio. Trebalo je sve to napisati. Muzičkoj karijeri. Sad sam ubrazio. I na pevanju, na stajlingu, na ponašanju. Ali zaista, zaista tako mislim. Hvala. Jer moje godine mi ne dozvoljavaju da lažem. Molim vas, glasajte nam za ovaj, jedan od ova tri hajlajta koje smo pogledali večeras. Dalila i sad. Zašto? Pozitivno, negativno? Isto tako. Dala bu. Prepodne, dala bu popodne. Ne, Dalila je dala bi. A, dala bi. Ne, Dalila je dala mu. Okej. Da. Da. U principu, ono, posle svađe sve svađe i to, idemo dalje. Teraj, redaljka sam. Ajde. Redaljka, tako je. Gledajte redaljku subotom. Hvala vam, divni ste. Ne znam da li imamo još nekoga na telefonskoj liniji. No, okej, bit će malo kasnije. Ila, da li si raspoložen da krenemo s pregledima vikenda? Pa jesam. I onda ćemo mi da spremamo. Ti predložim da snimimo remix To se ne radi. To se ne radi? Da ide, ah, to se ne radi, ah, to se ne radi. Može, ajde da uletimo u studio da to uradimo. Kod ah, to se ne radi, molim te da mi prokomentarišeš, pošto sada me zanima više stvari. Da li su te pitali za dozvolu, da li su to pita, kako to ide, da li su autorska prava tu rešena i kako komentarišeš jedna učesnica, bivša zadruge jedan i Cobi, Teodora Džahverović? Pa bio je tu jedan problem, ali to smo rešili u Sokoju. Su uradili rari? Sad ja imam autorska prava na njegovu pesmu. Bio je problem... I čekaj, samo moment da se razumemo. Sad to znači da emitovanje te pesme, sve je to tvoje. Svaki put kad se pusti pesma, meni ide 30%, da. A vidi... Nije smešno nego što niste pitali čoveka. U startu je bilo malo tužno, znaš, to je malo tužna priča, jer ja i Ša se ne čujemo. Ne družimo se, nebitno. Uglavnom, to je zajednička pesma, pisali smo zajedno tekst. On je većinski pisao tekst repovanja, refren sam ja smislio. I ta pesma je upisana u Sokoju kao zajednička pesma. I spot je bio na njegovom kanalu. Jedan put je spot nestao sa kanala. Dobro. I jedan put se pojavio Cobi kao Rari. I ja istimam Cobi, ja rekao, druže, oskrnavio si pesmu, obradio si pesmu, a pitali smo Ša, kao sve u redu, a ja? Mene nisi pitao. Pa tebe smo zaboravili, kaže. I kaže, mene si zaboravio, ja sam Ila i Šajla, a ti si mene zaboravio. Kao, pa jebi ga, Burazuru, s njim smo se vidjeli. On meni je ni pomenuo kad je njemu prodao pesmu Štali i odmah ukinuo spot sa YouTube-a. I onda ja odem u Sokoj, kažem, druže, nisi me ni upisao tamo.
Pa moj PR je kao poslu, upisat ćete. I onda ja dignem tužbu u Sokoju i onda me upišu kao autora. Mislim, malo debilna priča i to, ali... Nisam očekivao ovo, iskreno ti kaže, ja sam mislio da su obično to kad ide, kad se sempluje nešto, ljudi pitaju, kao, brate, mogu ti uzmem. Ja sam pitao Boru Čorbu za Kada padne noć, pitao sam Olivera Dragojevića, Pokonu Marinu za Odlazima, volim te. Normalno, obe ručke su prihvatili, potpisani su u Sokoju. Da li se mi družimo, ne družimo? Nije bitno, da. Kažeš tamo, sad ti snimamo pesmu, posvađamo se, ja kažem, ne, ja sam pisao. Pa Burazeru zajedno smo pisali, ali smo se posvađali, razumiješ? Još jedna priča, jedna anegdota, možda ne tako simpatična kao što sam ja mislio će biti, iskreno vam kažem. Pa mi se sredilo se sve, mislim, došlo na svoje, tako da ja od Rarija imam 30%. Eto ga, sljedeći put kada budete nekome teli da ćapite pesmu bez njegovog znanja, ah, to ne radi, Burazeru moj. Idemo da pogledamo prvi pregled, je li tako? Prvi pregled. Da, prvi pregled vikenda. Prvi pregled vikenda, Kendi, šta je s tom? Ko je dobio priliku života? Koje bivše drugarice su se ponovo zdržile tokom vikenda i ko sebe gura u još veći kanal nego u kom jeste? Ajmo da pogledamo, ostanite se nama. Dan 174. 14:43. Sad imaš ponovo izbor omiljene osobe, potrčka, novi budžet, novo sve, totalno sad, kao da nisi prošle sedmice, mislim, jesi, ali sad izneš iznova sve. Kako? Sad ima, dobro, sad ima šansu da ponovo iznova podijeli kako on smatra da treba ili kako ne smatra. Ali znaš da se inače ostaje isto sve? Znaš, da, da. Jeste, da. Pa nama kad su bili Dalila i Car u izolaciji po 15 dana, stalno, sve ostajalo isto. Kogod je bio... Evo, novi potrčci. Da, sve se mijenja. Dobijaš novu priliku, hoću da ti kažem. Da, pa da, novi tako. Život. Sad ćemo da vidimo. A, zaslužio se. Joj, Šaki. Šaki, imam predlog, brate. 14:55. Ti mene kao na današnji dan, kad je mjesec dana, kao opet kao ostavljaš i raskidaš. Moj, čao. Opet to mnogo vještavaš kao mjesec dana. Da. A to ti je čist njegov inat u tom trenutku. Znaš, sad će on tebi da dokaže da on može, znaš kao. A neka dokazuje sebi. 15:22. Dragi zadrugari, vreme je da svi zajedno saznamo ko je najveći egoista u zadruzi. Pa, za mene na prvom mjestu neko sa najvećim egom u ovoj kući definitivno Filip, jer on je neko kome apsolutno ne možete ništa da kažete, da ne uđete u neku dublju raspravu, konverzaciju ili ne znam nija šta. Naravno, ima razlog da bude egoista, kao što je i Stefan rekao za nas, ne znam ko je nabrojao. Na drugom mjestu ću staviti Anđelu i na trećem mjestu, naravno, Mateju. Ja bih navio skroz neke druge ljude, ali to se ne traži ovdje zato što negdje što je Karić rekao, trebaš da imaš pozadinu dobro da si egoista i da imaš legitimitet za te neke stvari. Postoji ih par ovdje osoba, neću da ih navodim, ali to su ljudi koji napolje imaju dobra, jaka poznanstva, mogu da završe sve, da ti pomognu, da ti izađu susret, imaju dobre prijatelje, mogu da se oslone na nekog u životu i mogu da kažu ja ovo, ja ono i da predstave, imaju iza sebe i kuće, i stambeno, i poslovno, i osigurani su sa svih strana, a ovdje što se navodi, ovo su egoisti koji su samouništivači koji istrljaju iz propasti u propast, tako da sve jednom je koga ću ovdje navesti, svako ima ovdje ego. Samo je poenta ko veća sranja pravi i čiji ego je toliko kritičan da je samo uništilit. Nema veze. Sam sebe gura druže u kanal sa tim svojim egom. Samoubilački, eto, može i tako da se iskoristi. Tako da, što se mene tiče, sve jednom i koga ću navesti, ali eto, neću navoditi ljudi koji su već bili nabrani. Ja ću da navedem Irmu, moju jaranicu, navešću Deniz, moju koleginicu Skapije i navešću Sandija. 16:44. Sad ona kao ide šetat sa Anđelom po kiši. Ja joj govorim 4 mjeseca, ajmo prošetat 3 kruga, napravili sve ukupno. Sad lijepo Saba, ona Sab, ja pa... Mir Boži. 17:19. Ovo je 26.
Ajmo da se počastimo, caki. Pazi samo da ti se ne opkene. Može? No, no, no. Možda je probudim se? Ma šta što bud? Druže, skoči će ona za ovu odmah. Drugi put, uzimamo bolji, dajte još. Dobro, ova slika. Ljudi isto napušuje, isto diglo me tlak, ljudi napušuje, ljudi potrošili para na nas, poslali svaki put ovo na naš. Viš kako to ružno. Aj tamo priđe, boj. Aj zola, po... Lijepo, jedan put, tako ćeš me poslušati, tako ne. Imam me masira. S tim stvarima. Nisam Marko da pričamo o tim stvarima. Aj, nisam dobro. To me pitaš u 7 minuta jedno te isto. O, gde ste za drugari? Gde si, retardu? Dobro došao nazad. Imao sam osjećaj da će se vratiti. Ostaj se pravi, ja vam pomene ljudi ljubi. Pomene ljudi jebate. Gde ste šta ima? A, uje, evo. Baš mi drago. Ja sam imao osjećaj da će se on vratiti. 23:54 1 sat i 10 minuta. Znaš šta, nikad više. Znaš zašto? Zato što si ti kurva. Obični, koji se nikad neće promijeniti. I tvoje je to što ti kao nisam ravnodušan. To je samo zato što sad trenutno, znaš, u kući ne postoji niko ko može da zadovolji tvoje potrebe. I da se ne posuđam, da ti ne dam ono što najviše želiš. Ali biće. Ti si ta koja je stala pred novinara. Rekla, složila sam kockice, spominjala limenke, pljuvanja, ponašanje prema meni. Ja ne želim to spominjati. Ja znam kako se ti ophodiš prema meni. Koliko si ti arogantna, negativna, bezobrazna. Šta imaš ti meni da spomeneš? Šta? Kakvu ti energiju meni? Šta imaš ti meni da spomeneš? Ništa. Šta imaš ti meni da spomeneš? Šta ću ti ovakav moment? Ne trebaš mi. 1:53 Šta ću ja da slušam non stop da njega žele da zvoli da je on okrugao? Evo, ne mogu, čovječ, ispire mi mozak. Ja i sad ovako kad pričam i to ona je kao naš, digla noge, zapalila cigaru, kafa, kao kosa i onaj stav naš kao, naš ono nekoga da ti... Persida. Mene nećeš. A ko te je? Ja se više neću. Ko te je? Nema šanse. Ko te je pitan? Ma nema šanse, ja uzmem dvoje, troje ljudi, sprdam se, zajebavam se, ovo ono. Moj novac teče, moje vrijeme teče, ja odo. Pa da, nisam došao za kukuruz ovdje. Za šta ste ti došla sa svojim suprugom ovdje? Za lollipop lizalice? Sa suprugom? Ja nemam supruga. Tada, kad si potpisala ugovor i došla. Ne znam, amneziju imam, ne znam. A šta, novac nije bitan, zbog čega smo mi svi ovdje? Ja nisam došao radi slava. Ja samo zbog novca. Ja sam prošle godine došao da se sklonim, a ove godine sam došao da zaradim. Čekaj, jel ti dečko malo prije rekao da je meni u glavi novac, šta ću uraditi sa novcem od ovog... Imaginarnim novcem. Ne budžeta, nego kako se zove? Kazina. Kazina. Da. Da. Noći će maca na vratanca, Lesi se vraća kući. A vidi ovo, a bahato, lesi čiji Lesi ne znam pa lesi i koji se vraća Lesi. Kući. Ja, misliš uvijek na mene? Ne znam. Misliš na neke druge Lesije možda? Možda. Na, sa kojima ti radiš možda na tome, moguće, a da ja ne vidim. Moguće. E, tako je. A voleo bi ti. A sa mnom, mladice, na bezobrazno ne možeš. Nemoj da me dodiruješ, znam da si me želio, nemoj da me dodiruješ. Jesam. Nisam te se najobojno želio. A pa nisi. Nisi, tek bi ti, tek bi. Voleo bi, ali nema više. Mojne mala da si mu dala. To ćeš vidit. Nema sa mnom matora na bezobrazno. Ovo, bezobrazno. Pa nema više toga. Ništa. Nema više ništa. Toga. Nema nemoj više. Da me dodiruješ. Jel ti je rekao što me dodiruješ? Jel ti a što ti njega sinoć spominješ sad? Zato što ti je rekao? Što ga spominješ? Šta tebe interesuje što je on jel rekao? Nemoj da ga spominješ. Sad ćemo tako. Nemoj da ga spominješ. Šta je odjebio od mene? Kako je babo rekao? Nećemo ovako. Ti ćeš meni da spominješ mog oca. Nećemo više ovako. Ološu jedan onaj pokvareni. Nema više. Nema više. Ja sam tebi rekao.
Ovako i onako, nema više. Nema više, pa možeš da crkneš. 1:57. Ne grete ljubav. Da, nemam ljubav. Ljubav nije. Ni ljubav nije kao. Pa nemam ni ja, pa ti kažu. Ja ti dajem pažnje. Ti mi daješ pažnje, kako mi pokrenuš pažnje? Pa jer ti ne. Jesi dobra što da jedeš za kaznu? O, kvalim. Ja. Šta? Dobra što da jedeš za kaznu. Pa šta, hoće da te kažem? Ja šta, ja ti ne pokrenu pažnje. Poklanjaš, ni da ne pokrenu. Ja. Pa malo. A šta koji ćeš ti? Jesi li pod na Mileta? Ne, kad se zapinjim. Da, kao, da se stojiš oko u sredo. Ja mislim da nisi. Iz tebe, da se prebijem iz tebe. Da budem jaknić. Što hoćeš? Aj, zar? Ja. I ne možeš da manipuliš. Nisam glupa, ni zaljubljena da bi bila glupa. O, Bože, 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 Bože. Da, to ja kažem. O, Bože, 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 Bože. Rekao si da ti ne prija, pa zato malo. Ko kaže? Pa gdje sam ja rekao da mi ne prija? Zato ne radi. Ne, Irma se čula. Dobro veče, dobri ljudi, vredni, radni, pomalo pošteni narode, Balkana i dijaspore, braćo i bradavice, gledate emisiju Pitam za druga. Sa nama je Ila Dodon, Vladimir Ilić Ila. Jedna od dve, zapravo polovine, tako je? Da. Što su nebitno. Ša Ila i to sve znate, ko veliki, nemoj da vam pričamo, ko ne pratite od početka, eto prilike s konto, Candy Panda zajedno sa vama. Imamo komentare da si korektan, iskren, da si, eto, da se osjeća da izlazi emocija neka iz tebe i tako dalje. Pa pazi, ja sam takav, znam ja da budem i veoma gadan, gori od Ša, da. Ali po zasluzi. Ja, kako me mnogo uvrediš i nateraš me, budem takav, a onda da me grize savjest narednih 10 dana što sam takav. Da. Tako da ljudi te nateraju na zlo. Ali da se vratimo, izvini što te prekidam na emocije, to takve su mi i pesme, ako ljudi nisu čuli neke moje nove pesme i pesme u proteklih 10 godina, snimim ja 2-3 neke brže, onda snimim jedno 4-5 nekih polubalada, tužnih, iskrenih pesama, jer u tim pesmama se najbolje nalazim i najbolje izbacim emociju. Da, i tu ljudi mogu otprilike da dobiju neko parče tebe. Pa to, i gledam ljudima po komentarima na YouTube-u, po porukama, na Instagramu, na Facebooku i to i kažu, Burazeru, našo si me, verujem ti svaku reč, znaš, pamtim od jednog starog repera rečenicu od Milana iz Tapira, ako znaš ko su bili Tapiri. Inače, Milan Tapir je moj prvi tekst napisao 1994. godine. On mi je skoro napisao poruku gde kaže, Burazeru, moj, gledao sam te na TV-u, zaplakao sam i tako dalje. Kaže, možda nisi najjači reper, možda nemaš najjači flow, nemaš najjače tekstove, ali ti verujem svaku reč koju kažeš u tekstu. Da. E, to je bitno u repu. Znači, u hip-hopu je bitno da ti meni veruješ. A ako sam ja, ne daj Bož narkoman, i repujem o tome, mora mi veruješ. Da. Ako sam s ribama, veruješ. Opiši mi tu iglu. Da, opiši mi iglu. Tako da je meni drago što moja muzika nalazi put do publike i ljudi meni veruju onome što pričam. Znači, jedan kroz jedan je to. E, zato imaju problem ovi momci danas. To je vrlo jedna česta tema koja se poteže. Kako, brate, pevate svi džekola, džekovi, ludile, satovi, znači ribe, a nigde ništa, onda posle, znaš, ono. Znači, pa, to je to. Niko ne veruje u to. Kavijar, zato ta muzika možda ima neku catchy melodiju ili ovo ili ono, ali ne treba nešto pretjerano brzo. Pa, to je instant, jebi ga. Znači, instant, tako je. Što trenutno traži tržište. Reci nam, molim te, kako su ljudi koji su vas poznavali zajedno i s kojima ste vi gradili i rap scenu u Srbiji, imamo inače nekoga na vezi, ali neka sačeka samo malo, s kojima ste gradili zajedno rap scenu u Srbiji, koji su... Eto, bili tu do vas, možda u nekoj vašoj neposrednoj blizini. Kako su oni reagovali na eto, vaš razlaz i na posle, celokupnu situaciju koja se izdešavala? Ljudima je bio bliži možda život Nenadov nego tvoj, jer je on eto, i eksponirao se i ostalo i ulazi u realiti. Pa dobro, ali ja sam bliži pravim hip-hoperima. Da. Tako da ja sam u tom nekom underground svetu. Mislim, underground, daleko sam od undergrounda kad sam na sceni skoro 30 godina. Da. Ali moja muzika je i dalje pretežno neki, po znacima navodnika, underground. I onda ja imam dodirnih tačaka većinom sa tim ljudima, ne ovim sa estrade koji se bave nekom totalno devetom muzikom. Da. Ali ti ljudi sa hip-hop scene ne opravdavaju ono što on radi i ne opravdavaju, žao im je normalno što se naša grupa rasturila jer je imala neku poentu, priču i tako dalje, ali
šta je tu je, idemo dalje. A kakva je priča kada je on u pitanju, recimo, na fontani, u blokovima? Pa, nažalost, nije baš neka, mislim, ono... Nije najsjajnija. Kažem, ja ovde u emisiju, da me ne shvate pogrešno ljudi, nisam došao da pljujem Nešu, jer mi se nikad nismo pljuvali, samo smo prestali da se družimo, a prestali smo zato što je on to hteo. Ne zato što sam ja hteo. Nije ni poenta da ga pljuješ, nego da nam kažeš, jer mi ne znamo. Ali čuo sam da nema nikakav respekt, znači da jednostavno je propo, kanal, razumiješ? I misliš i prije svega ovoga što se dešavalo sad u realitiju? Pa poslednjih par godina kako se pokazuje njegovo neko, da kažeš, ne pravo lice, nego to nije pravo lice, ja znam njegovo pravo lice kad je imao 15 godina, bio je sladak mali dečkić, neiskvaren ili se pravio da je neiskvaren, ali stvarno je bio nebo i zemlja u odnosu na ovog dana s Nešom. Dok ja gledam, i ljudi vide da sam ja skoro isti, mislim, omatorio sam, secam i to, ali sam taj isti lik iz 94. 5. 6. 7. 8. Bitan je duh, duh je veoma bitan. Pa duh je bitan. A da li bi radio ti sa njim ovu vrstu muzike kao što je on sad šljakao ovu poslednjih par godina? Ne, nikad, nikad. Ne, imao sam ja ponude, ja sam... Opet se vraćamo na deo hip-hopa, znaš, neko će reći radiš tu muziku zarad para. Znači, lupam sad... Mešam babe i žabe, ali ovo je stoti put da pričam ovo. Imaš pravoslavnog popa, katoličko popa. Pravoslavni ima platu 300 eura, katolički ima 10.000 eura. I sad će pravoslavni da bude katolički zbog 10.000 eura. Ne može, to je opredeljenje. Znači, hip-hop je način života, hip-hop je opredeljenje životno i time se baviš do kraja života ako si pravi hip-hoper. Nema para. Pare pravimo na drugu stranu. Radiš kao frizer, radiš kao pekar, kradeš, otko znam. Ali muzikom ili se baviš nekom drugom muzikom, kao oni, uradiš par pesama, uzmeš neke pare, pa onda to uložiš nazad u hip-hop. Ne, ti si zaboravio da si hip-hop. Tako da, s te strane to ne opravdava, a s druge strane, svako gradi svoj put i pravi svoju karijeru, razumeš? Ali ta muzika kojom se on bavi nije u granicama hip-hopa više. Tako da, mene ne dotiče. Otišli smo u Zurle, 06-77-300-300, dajte da čujemo ko je sa nama, ako je ostao na vezi ili ako je ostalo na vezi. Halo? Halo. Dobro večer, samo da vam kažemo, prijavite se za kviz, tu je Ceptar Hotel Vrnjačka Banja. Tu su naravno naši prijatelji iz Apolona, Red Portal, Red Radio, Red TV, Red Rada, Disciplina. Ko je sa nama, dobro večer? Dobro večer, Dejan iz Novog Sada. Pozdrav. Pozdrav za vaše goste. Pozdrav. I za vas dvojku, naravno. Baš pre neki dan slušam Ša, ne znam sa kime, pričao, baš vezano za ime grupe i kao, pa šta misliš, kao ko je dao ime i u fazonu kao nekom klinci objašnjavao ili klinki, kao sad oni verovatno ne znaju razliku u godinama Ile i dobro, Ile i Ša, dobro. I kao, znaš, ja sam taj koji je u fazonu napravio grupu. Znači, zaparao mi je uši najnovije. Znači, ako je M si zblamirao na TV-u, M lupaš gluposti. Mislim, ja sam tu negde godina. Tako da sam slušao, naravno, i muziku i znam otprilike kako je išla situacija. Ne bi stigao do TV-a, mislim, da nije Ile sigurno. Vam, negdje Ile to već iz komentara. Pa mislim, ja sam to rekao otprilike, znači ono, sad... Šta je bilo, bila, nebitno ko je stariji, na primjer, Gruje bio stariji od mene 4 godine, a Kiza Robin Hood 8 godina stariji od mene, a svi smo neki pioniri tog hip-hopa. Sija su mlađi od mene godinu dana. A svi smo pravili taj neki prvi pravac i te prve godine hip-hopa, mislim, bile su prve godine 80-ih krajeva, ali ove prve godine, 94-5, smo bili tu. Ša je tada bio dete, i kasnije je počeo da se bavi tom muzikom. Da. I ja sam opet, kažemo, tog Ila i dva albuma Ila. Treće njega primio u svoj život, a očigledno sada, posle 20 kusur godina, nisam trebao to da uradim. Jer sam mu učinio džavolju uslugu. Jer on umjesto tim da se nosi. On bi bio 6 puta srećniji da radi negde u trafici ili kao pekar, da ima normalan život, normalnu ženu. Više bi se s tim nosio nego s ovim. Jer s ovim ne može da se nosi, očigledno. Pa napravio je cirkus, izblamirao se mene, meni je njega više sada žao nego što ja sad kao da likujem ili nešto. Ja ne moram više nikad se pojavim na televiziji, ja sam došao samo da pričam o tim stvarima,
Ne, i hvala ti, naravno, možda ćeš doći još koji put. Doću, no, ne, nego kaže, nije mi to more, nisam ja sad došao kao, idem da ga pljujem, da ga blatim. Ne, to sam sad baš teo. Ja bi njemu pre svega pomogao da angažujem njegovog oca, majku, brata i da mu se pomogne, jer on sa ovakvim stvarima neće daleko da ode. Znači, skrenuje jednostavno, znaš, otišao je u neki drugi put, razumeš? Šta misliš, kako je njima? Pa loše im je. Mislim, sigurno znaš i njih 100%. Znam ih, znači, pozdravljam ih ovim putem, znači, majka Ljilja, otac Zoran, brat Peđa, znači, to su jedni normalni prizemni ljudi, znači, jedna radnička klasa. To je totalno na mestu svi. Ne znam kako je on takav izrod postao, znači, kad je oko sebe imao zlatne ljude. Koliko su oni negde mogli uticati na njega dok je bio mlađi, u tim mlađim danima, kada ste se videli? Pa mogli su, kažem ti, ja se sećam ko juče da je bilo, njegov brat Predrag je bio u vojsci, Šajmo 15 godina, ja dolazim kod njega kući, majka tu sprema ručak, on klinac, ja mu došao na gajbu kao njegov idol, razumeš? A to je očigledno moja greška bila jer sam ga primio u život, ne smeš da primiš fana u život i da mu pomogneš, jer će sutra te zajebe. On prema meni i dalje ima ogroman respekt. Sa mnom on nikad nije razgovarao ovako kako razgovara s Tarom i s ovim tu draznim ljudima. Jer očigledno tamo negdje i dalje ima respekt. Sada me vidi, rekao bi, de si Ilke, kako si ovo ono. A čim bi okrenuo leđa, napušio bi me s onom stvari. Tako da, to je samo njegov neki problem u glavi. Ja ga nikad u životu nisam zajebo. Nikad mu ništa ružno nisam uradio, a dobio sam nazad to da me on bukvalno odjebe. Ne smeš da primiš fana u život jer će da te... To je dobra rečenica, zapamtite ovo. Zapisujte. Dobri moj prijatelj, za koji ti highlight glasaš? Hvala ti što si i dalje na vezi, što si sa nama. Za trojku. Ono, je li ti okej, Monika, kao ova nova riba, devojka? Ma ne, vidim ja čoveka, ne mogu više da gledam, znači kako ulazi sledeći reality, sledeći ako bude bio, ono ući će, ne znam, ono, tu se folira, ja sam platio kao moje, kao mogu i sad izaći. Znaš, ono, puklo ga sto stoma, da. To kad bude spičio, no onda će da molim. Da. Dobro, ko zna, možda ga Monika sad i smiri. Jest. Da, moguće. Moguće, veoma. Monika je dosta drugačija od Tare, mislim, možda ne fizički, ali možda ne ni psihički, jer i dalje nismo upoznali. Da, ostaje nam da vidimo. Ostaje da vidimo, da. Dobro, hvala ti, brate. Sve najbolje, pozdrav. Sve najjače, kralju moj, RM Fashion Look, patike, zapratite na Instagramu naše prijatelje, dobro, možda neko i osvoji večeras, možda ih neko dobije na kućni prag. Jel imamo još nekoga na telefonskoj liniji 0677-300-300, ajmo brzinski da čujemo i da gledamo dalje preglede. Halo, dobro veče. Dobro veče, da li se čujemo? Možda je neko čekao, ali nije dočekao. A? Da, a čuje se, ne, čuje se kao da je podignuta. Halo! Dobro veče! Hoćeš čovjek da mokri? Vjerovatno. Mokranjec. Možda, možda. Čujemo se onda nekom drugom prilikom, ljubite brat, ajde, pa ono, da se razumeš, da ne bude sad, da ne čekamo bez veze. Mokriša. Jeste, klasično mokriša. E, kad smo kod mokriše, ako neko je planirao da ne propusti ništa po pitanju razgovora sa Ilom i čekao je naredni pregled, ja vam savjetujem da ne propuštate svakako ništa, ali ako morate, idite. Pogledat ćete sve svakako na Red TV, YouTube kanalu. Kakav osjećaj ima Tara u ustima, šta mislite? Gorak. Gorak. Kendi? Pa, sladak, čim je ša toliko poljubio. Ko je, od danas, ne. Koja je tarifa jedne za drugarke? Nebito, koja je jedne? 100. 100? Ti? 250. Sad, druže, pa neke sigurno je. Pa ne bi ulega, moj, brate, dobro, da, okej. I ko je idealna devojka za ša? Znali se? Pa, Sandra Rešić. Da ga dovede u red. Da ga dovede u red. Dobro, to bi realno ne bilo da. Složio, copy-paste. Dobro je rekao je, majkom, kunice. Malo da ga dovede u red. Kjemi, šta ti misli, ništa, ajde, nećemo to. To je to, copy-paste. Okej, idemo da pogledamo odgovore na ova pitanja. Upravo u narednom highlightu. Uživajte i zovite nas 0677-300-300 i prijavite se za kviz. Dva i 35. A čuli su te svi koji su trebali kad si rekao... A što roviš u stvari? Kažem nešto moje.
tvoje? A šta je tvoje? Moje. Šta je tvoje? Naću ja. A šta tražiš? Ja ću ti dati sirotinju. Ja. Šta tražiš sirotinju? Je li bogata sirotinju? Bogata sirotinju. Šta tražiš? Ništa. Šta tražiš? Da ti dam odmah. Bude vrijeme. Da ti dam odmah sirotinju. U tom brlogu da imaš. Šta tražiš? A što je ovo brlog? Šta te zanima? Izvoli. Izvoli, traži. Evo ti. Hoćeš čokolade? Znaš ćeš da ždereš? Ne, ne. Si gladan? Jesi žedan? Nisam da uzimam svoje čokolade. Ja bih tražila svoje čokolade. Para nema. Pare me ne zanimaju. Pare znam gdje su kod Mića. Da me pare zanimaju, bih tražio kod Mića. Ma da. Znam ja gdje pare stoje. O šta da donesem sve pare? Evoj Bože. Da on izde kao krevet. Samo. Mislim sam da si nešto stavila pod krevet što... Sam ti omaknut, nebitno. Ne, on htio maknut, što nije centa dao, on htio maknut kao. Centa, čovjek mi nije kupio, žvaku mi nije kupio. Da mi iznenadi, on kida stvari od ljudi koji kupuju i daju svoje fare. Svaka i nabija čast, i na onu stvar i naziva i bolesnicima, onda uzme i jede iste žao čokolade. Žao mi je što sam ih uvrijedio, žao mi je što se i troše radi nas. Tebi žao. Sve mi žao. Šta je tebi žao da ti meni uništavaš smradu, jedan onaj, mi krevet uništavaš, ovdje urnišeš. Ja nemam jastuk, spavam na ovom govnu, tebi donesem dva jastuka. Ne interesuje me gdje ti spavaš. Posteljinu si uzela, drugu posteljinu ne znam gdje. Još da bi mi nazivala krevet. Posteljina je moja. Nemoj meni arogantno i bezobrazno, ali te ja na tvorničke vratim brzo. Ja mogu uzeti ovaj krevet sebi. Ovo je garsonjera ja te... u koju se ne prilazi. Ali ja mogu uzeti i... ovaj krevetac sebi. Ti možeš tu spavati, nije tu zabranjeno. Nemaju patikama gore. Što radiš? Evo, spustit ću, mada me ne zanima. Iskreno. Evo, ja uzmem od danas ovo moj krevet. Kažem tako i kome može spriti. A ti to voliš, ti hoćeš da budeš ovo je krevet. A ti hoćeš da budeš ovo krevet. Ovo je krevet velikog šefa budeš... i velike šefice. Je li šefa i šefice? Volio bi. Hoćeš da budeš volio ovdje? Da. Ma možeš da budeš ovdje. Ali bez ali tebe. Nema privođenja. Nema bez... privođenja. Bez privođenja. Ali bez tebe. Bez mene? Da. A to može, ali kad dođeš kući u crkvenicu. A ti kad dođeš u šepak. Da. Da. Pa si uzmeš ovaj krevet pa odneseš. Da. Kad se lesi kući vrati. Da. Znaš, a dosta je lesijade meni. 3:27. Koliko se tebi, Nenad, stvarno zgadio zbog svih tih stvari koje tebi izgovorio? Šta je ono što ti je možda najupečatljivije, što te boli i kakav uopšte osjećaj imaš ono u ustima, što se kaže onako kad ga vidiš? Ja ne jedem od kad je on ušao, to je valjda dovoljno. Jao! A meni ova devojka, pa ti si, ona ne jede od kad sam ja ušao. Ti si molila da uđem ovde, bre. Ti si molila, ti si slala srca, ti si slala poruke po svima, čoveče. Možda sam slala crno srce. Ajde, bre, slala si. E, Dare, ove fore i ove priče, jadna mala Tara koja... Nisam jadna, toliko nisam gadi. Bre, kad sam ušao, ne pada više, uneseš ništa, jela je vesela, učestvuje u programu, imate svuda. Nema mi nikad dva meseca. Ne, nije te bilo. Nije bilo Tara, nije postojala. Nisi postojala. Postojala. Ti nisi postojala. Sad pokušao kao da me udara na kompleks. Ne udaram na kompleks, Darko, ja pričam opet istinu. Istinu pričam kao i ovo što je mislila da nije istina, pa istina. Ti si Nenade rekao, ti bez mene ne postojiš, a prodaješ se jeftino. Ja u to ne znam, za to prodaješ se jeftino. Rekao si. U kom trenutku sam rekao? Rekao si mi rekao da se ija za 50 evra napolju. A dobro, to je o nekoj svađi, ne sećam se toga iskreno. Majke mi. Rekao bi ti da se sećam. Majke mi. Tara, nisi mi odgovorila na pitanje. Mislim, rekla si da ne jedeš od kad je ušao. Ne, kažem, u suštini, ne. Toliko mi se gadi cijela ova situacija. Gadim se samo i sebi, pre svega. Gadi mi se on, gadi mi se cijel ovaj odnos. Opet kažem, da mogu da vratim vreme, ne bi reč progovorila sa njim kad je ušao ovde. Samo tiše, molim. I to je to. Kapiram da sam dva meseca od sebe, koliko već čovjek, ne znam koliko je tu mesec i po... Napravila od sebe nikad veću budalu, nikad većeg monstruma za neke stvari. Nikad više nisam bila ponižena u životu, nikad mi niko nije ovako vređao. Ti ponižena. I to je to. Tako da, što se tiče ovoga, stavila bi jednu veliku tačku na ovo. Nadam se da ovo moje posljednje izlaganje. U različitim svetovima. E, ovo mene iritira. Ovo je, Darko, ono što mene iritira kod ove devojke. Ceo svet zna kako se ponašaš. A što ti imaš potreba pričaš o meni? Tara Simov je ovakva, ovdje ovakva je napolju. Još gora napolju. Ovo ovdje je gluma.
Ako neko zna... A kako misliš još gora? Šta znači to? Još gora! Spremna bre na sve. Ovde glumi. Ovde Tara Simov. Vođenje njenog realitija, glumljenje neke žute. Kada misliš da neko sprema na sve i nazivaš gubicom, ja bi se iskreno bojala šta ću da kažem. Ne, ti si... Ja kažem. Znači, meni je ovo odvratno kod nje. 3:49. Nenade, da li si sada shvatio koliko si se ogrešio Moniku i da si joj pružio neki tretman kakav ona nije zaslužila? Da, shvatio sam. Ja sam to njoj rekao pre neki dan još da sam se poneo užasno zato što jesmo stvarno imali top komunikaciju napolju i devojko mi ni jedne sekunde, čak i kad sam bio ovde bezobrazan za stolom i to, niti me uvredila, niti me ponizila, niti me blatila kod bilo kog zadrugara, čak na sve ono kako sam se ponašao, nije izustila ni jednu jedinu pogrešnu reč o meni. Ne pogrešnu, nego lošu reč. A mogla je i imala je pravo. Da, to sam krenuo kažem i tekako sam zaslužio. Trebao sam odmah po startu da se postavim prijateljski, pa eto. Ali ja sam na neki surov način, dodvoravajući se osobi koja me pljuje, ponižava, koja mi pali stvari, koja mi radila najmonstruoznije stvari, koja me udara, vređa, ne znam. Ja sam se dodvorio takvoj osobi, a osoba koja mi želi samo dobro, ja sam je tek tako odbacio. Znači, to jeste moja greška, to jeste nešto... Evo, mogu da kažem od svega što mi se desilo ovde, to mi je najžalije, eto, što sam uradio nešto. Znači, ne nameće se, ne driluje mi mozak, priča mi normalne i zdrave stvari. Ono kako treba žensko da se ponaša, tako se ponaša. Ne ulazi mi sa prije. Pitate za vaš odnos. Daro. Jesam spomenuo gospođicu Bobana Piromana, ono... Druže, ono, nisam spomenuo. Samo ostani miro, pusti me, pusti, govno neka odo. Ko priča o tebi, bre? Idi tamo, zapali nešto. Pet puta si rekao, Tara. Idi, zapali nešto. Pet puta si rekao, ona meni ne radi, a Tara mi radila. Idi, zapali ne. Idi, zapali. Evo, imaš još mojih stvari. Ali znaš šta? Stignu mi nove, odmah. Pošalju mi, da, moji. Slomim novi roli, kupiš šta. Evo, upravo ako neko nije čuo malo pre kad smo komentarisali, Ila kaže nije to za mene misleći na ulazak u reality, jer bi, kaže, ostao sigurno u nekom dugu od 100 soma, ne bi mogo da istrpiš neke situacije tamo. Sigurno, da. Šta ti je najviše, ono, ne impresionira, nego šta ostavlja neki najveći utisak na tebe kad je reality u pitanju, da li... Pozitivni, negativni. Pa kako god, da li su to svađe, da li je to kako ljudi prelaze jedni drugima preko... Pozitivan je dobar što se ugasiš od života na godinu dana i ne znaš ništa. Niko je, nažalost, umro, ko je prvak sveta... To sam skoro komentacija, oni ne znaju da je tipa lupa, nije počeo treći svetski rat. Ne znaju da je rat u Ukrajinu. Da, ali rat, Rusija. I ti se odsečeš... Ko što mi nismo znali za koronu do, ne znam, nekog... Kao korona, mi ovde se zentamo, oni tamo ble, pljuju se, razumiješ ništa. A s druge strane ti mnogo oduzima, jel ono, ne možeš da baciš oru sam, razumeš, ne možeš, brate, da spavaš normalno, nemaš svojih 5 minuta odmora i tako dalje. Ja moram da ti kažem, Mila, nešto. I pritom te psuje ko stigne, znači, i tako dalje. Moram da ti kažem nešto od tikova koje sam ja, znači, imao, ali prošlo je. Znači, prvih mesec dana po izlasku iz realitija, ja nisam mogao da mokrim, jer, brate, nije mi bila nigde Zorica Marković to. Naviko si odmah poradu. Kapira, ja uđem da ono, ono tamo puši pljugu sa strane, ja najnormalnije, ja sam ušao. Da, ne možeš, ne možeš. Uslovni refleks, to mi je bila navik. Ako se mi na Vrbaški ne tušira, vamo pored, ja ne mogu da... Pa vidi, to je deformacija profesionalna. Jeste. Dobro si izvuko. Tako da sam morao staviti njihove slike u klonju. Morao bi da oženiš Minu, brad. Šalim se, naravno, veliki pozdrav i za Minu i za Zoku. Evo i ovde smo videli Ša kako priča o Moniki. Onako u nekim superlativima i td. Delo je kao da je on mnogo brzo nekako s njom se povezao. Ajde, mislim, ti nam reci sada, da li je on takav po prirodi, da li brzo sklapa prijateljstvo, da li... Pa jeste, mislim, takvi smo obojica bili, ja njega nisam video od moje operacije koju sam imao. Poslednji put smo se videli u bolnici kada je došao u postu kod mene. Tako da ne mogu da pričam šta on radi u poslednjih 9 godina. Ali pre toga, lako smo sklapali prijateljstvo. Pogotovo muška, ženska. Da. Nije bilo problema. Okej. A reci mi jedna stvara, sad ono, mislim, sad kako ćeš odgovori, ne moraš itd. Jel bi volao da se pomirite, ne morate da snimate muziku, ali kao da se družite, sad bude kao neka. Ja nisam neko zlopamtilo. Umem da budem zlopamtilo, ali sam u suštini... Moji roditelji su me vas pitali tako da boji se oprašta ljudima i da
Da, uvijek ima sutra posle sutra, ko zna šta sutra donosi. Da. Tako da, verovatno bi oprostio, mislim, nema šta da oprostim. On je jednostavno ono čovjek koji izgura ljude iz života. Da. Opet napominjem, on je strašno kvalitetan lik po pitanju upravljanja matrica, produkcije, pisanja tekstova, vrhunski je vokal i reper, ali je, nažalost, loš čovjek, tako se pokazuje. Da. U nekim sitnicama? Pa mislim i u sitnicama i u većim stvarima. Znači eto, naš posljednji susret je bio u bolnici kad sam ja imao tumor pljuvačne žlezde kad sam operisao. On mi je poslao poruku u burazeru šta god je bilo, bilo je, stavljamo iza nas. To je bilo koliko posle... Čujem da si mnogo... Pa par godina, ne znam. Čujem da si mnogo bolestan. Šta je bilo, bilo je, bacimo iza nas. Ja mu kažem ništa, dođu u bolnicu u posetu. On je došao u posetu. Ja izađem iz bolnice, zovem ga, on se ne javlja. Ja mu pošaljem poruku, on pošalje poruku koja će se javiti za sat vremena. Onda se opet ne javi i samo me tako lagano škartira iz svog života i prestanemo se družiti. E, tako mi prestanemo da se družimo, zato što on mene ne želi u svojoj blizini, očigledno osjeća neku pretnju ili šta li, da ću ja da uspem da budem faca veća od njega ili šta li, nebitno, mislim, sve je to nebitno, razumeš? Budemo korektni ni u dobrim odnosima, ništa drugo nije bitno, razumeš? Dobro. Ila, dobri moj. Tako da, što se mene tiče, mi bi se i dan danas družili i spenkovali bi zajedno. Tako je. Imamo jednu, ja sam, znači, planirali smo da pustimo tu pesmu večeras. Jedna od skorašnjih koje je Ila napravio, zove se Spenkujem. I mogla je da bude nastavak ovo od Tange i to. Da smo zajedno to odradili, međutim, ošurila bi. Ila, brate moj, i taj spot nije mogao biti emitovan zbog istorije koju imamo ovde u ovoj emisiji, nekih situacija koje su se izdešavale. A i rekao makar da prođe 12 sati. Te nam je golotinja strogo zabranjena. Dobro. Znaće ljudi koji nas gledaju redovno. Ali imamo nekoga na telefonskoj liniji, kojim slučajem? Bilo, ali se to... Ne! Pa gubi se dok mi pričam. Znate šta je problem? Mi moramo prvo sjajimo ljudima, nego nam je gost kvalitetan i dobro, mi se s njim raspričamo, ovi ljudi odu, zapale. Tako je. Zovite 0677-300-300 brojeve telefona da popričamo. Šta misliš, Ila, koji je u zadruzi smrad pokvaren, a da nije ša? Pa mislim da je onaj car isto pokvaren lik, razumeš? Dalila je pokvarena. Da. Vidi se to, razumeš? Znači, ono, provali po stvarima koje rade ljudi. Da li znaš zašto Viki trpi Marka? Pa, zato što je dobar bačije. Zato što Marko trpa Viki. Tako je, brate moj. I kako je Marko, ajde, probaj da pogodiš, Markov brat nazvao Viki, probaj da pogodiš. Pa, možda Vikiša? Nije. Šalim se. Ali je dosta ovo jako. Ne mogu da pretpostavim. Konkretizovao je dečko. A možda Sele, pošto je on Vrale. Stavio je u kalup jedan. Ajde da pogledamo naredni pregled Vikina. Ti si večeras cijelu noć bio na polju, smradu, jedan. Koju? Ja jednu cigaru ispalio. Ne ispatiš izlaske, prvi si na prozorima bio, prvi na dočeku bilo koga ko ulazi. Ja jednu cigaru. Šta si ti ovdje, vratar? Ej, vidi. Jesi vratar? Vidi, sestro. Da te zaposlila Milica da budiš vratar možda. Sestro, ja sam jednu cigaru zapalio kad je Fran ulazio. A to da li ću biti na prozoru, da li neko dolazi? Što te bi odmah na prozoru? A je li ste... Kao si na prozoru ili kao sjediš kao neinteresirate? Sjediš, to čekaš. A ko to može doći? Pa ne znam, ja ti si iščekivao. Po meni fora, došli Fran i Martina. Mislim, ko može doći? Šta će doći? Ne znam koga si ti čekao. Pokojni Tesla. Ne znam. Nešto kao da si mi se razočarao kad si vidio ulaske. Ja se razočarao, ja se baš razveselio. Razveselio? Na oba ulaska. Na oba? Na oba. Što? Još sam se, koji god došao od starih zadrugara, ja bi se obradao. Ja sam razmišljao da će još neko doći. Možda da dođe glumac ili Beloga da vrate. Ili tako nekog. Ne znam ko je meni još bio zanimljiv. Peki, recimo, da je došao. Ili tako nekog. Meni bi bilo zanimljivo. Vampirica da se ona vratila iz Splita. Majke mi. A šta? Da iskaram Frana možda ili Martinu? Jel mi možda ne znam? Možda bi... Ne bi ja rekla da si ti očekivao ni Frana ni Martinu. A kog sam očekivao? Ne znam. Ti znaš. A ti znaš bolje od mene, jel ti znaš sve, ti imaš predosjećaj. Ti znaš. Ti imaš šesta čula. Imam. Najlakše je kuknjava. To je tvoje. Nema kuknjave kod mene. Kao za glavu. Nema kod mene kuknjave. Nema. Šta to znači? Nema. Šta to znači? Nema. Smradu jedan. Smradu jedan pokvareni onaj. Šta je to? Smradu pokvareni koji mene zoveš iz emisije da bi jeo i pio. A prije toga dođeš da mi čupaš stvari ovdje. Ja nisam ništa počeo. Smradu jedan. Jel se slažeš? Jel treba tako?
da ne prilazim ja tebi, ti meni. Pošto ispada da ja manipuliram, ti ležiš, gledaš ogledalce, šnalu i meni odgovaraš kako ti s*** voli. Da li ćeš me vani lovit za vrat, ganjat, da li ćeš ovdje se smijat, da li ćeš pričat sa mnom ili ćeš naglašavat loša. Ajde, izađi sobe, šetnja. Marš. Evo, marš od mene. Ja te večeras nijednom nisam uvrijedio. Marš od mene. Ne možeš više dobiti marš od mene. Ajde, marš. A što? Ajde, marš. A što kažeš? Ajde, marš. Što ajde. Kažeš tako? Ajde, marš. Nemo da grižeš na usnicu, jer ću ja tebe ugrižiti. Nemoj da me grižeš, ti si mene ugrizao za donju usnu i bolila me 10 dana. Ajde, marš. Ti ćeš tek vidjeti šta je manipulacija. Marš. Zato što se ponosa s tako. Marš. Marš. Viš seratoru jedan, viš seratoru jedan šta radiš, a što radiš to? A što radiš to? A? Što radiš to? Jeli p***a, što radiš to? 4:53. Jel pitate sada za juče konkretno? On je rekao da je ona radila kao prostitutka. I mene sad zanima zašto ti, Viki, trpiš sve to. Dobro. Trpiš Marka. Okay. Viki, samo molim te stani ispred, pošto si sala iza Marka, nešto te ni ne vidim. Jel ti trpiš zato što misliš da ćeš imati neku korist pored Marka kad budete izašli napolje ili šta je razlog? Ti rekao ikada da radiš. Ne. Samo te vrijeđu. Ne trpim to zbog koristi koju bi ja od Marka imala kad izađem napolje. Pa ja pitam, nikad sa ne Markom... znam... Moram da te pitam. Jer ja nikad sa Markom nisam pričala na tu temu, niti šta on ima, niti sam iskreno ja ulazila u neke razgovore dublje s njim. Ja čak ne znam nekad i prezime da izgovorim kako treba, eto koliko sam upućena u sve to. Niti ja imam neke planove, niti bilo šta drugo što se njega tiče i njegovih financija i tako dalje. Ne, što se mene lično tiče, ja da sam htjela da sa nekim budem... da bi me finansirali tako dalje, u prevodu biti sponzoruša, ja bi to mogla da budem i pre, mogu da budem i kad izađem. Nikakav normal. To problem nije. 5:03. Laže ko pas, laže novinarka. Za, evo, ja kajem da lažem godinu. Za novi godinu, rekao, mani se, ona je nute, ona je kura. Nije rekao da ona radi kao kurva, njega boli. On tebe generalno kritikuje. Ona da je on rekao da radim, nego je ona kao prostitutka. Ona je rekla, tvoj brat je rekao da ona radi kao prostitutka. Ne, on je tebe samo poganim imenom nazvao da si kurvetina, ništa više. Ni ti je rekao da li radiš, ni da li ne radiš. Samo te naziva da si kurvetina. Mm. A moj se, niti se brat moj bavi da li ti radiš, ne radiš ovo ono. Kuro, ko klošar, ko seljanka. Ali novinarka aludira, ko da je možda i jučer, da bi se ti možda odmah već sad uspalila. Jučer ti je rekao, molim te, sklonite samo te gospođe. Ali ja se nisam uspalila ni za ovo, ni za ono. Ne, čim sam si oveć si počela, a vidiš ti nisi mi rekao, šta ti nisam rekao? Šta ti nije rečeno, Viktorija? Pa što se sad ti nerviraš? Ne, kao prvo... Ja se ne nerviram što sve to čujem, ti se nerviraš što je to možda istina. 5:23. Ja ti kajem da sam iskren sada! Sad ti prdeš znaš od mene više! Ja tebi veram... Ti pun vrag više! Ja ti ozbiljno kažem! Dobro, ne stani, smiri se. Sutra će doći, Pero Perić će doći, kogod! Reću, ali tako je. A jel? I ti već onda kroz izlaganje meni ideš na... Jer onda već sa polupljuvanjem pričaš o cijelom odnosu, nisi objektivna. Kažeš, da, pogriješio, ma ja sam prema njemu pogriješila. Ma svi smo se pogriješili, sad i on možda pretjerao, ali vjerujte mi, nikad mi bolje nije bilo. Sad uživam, ja sam videla nešto što nije vidio. Znam da ide ka boljem smjeru, ali vrijeme će ipak pokazati. Ali sam pozitivna, jel tako se odgovara ženska glavo. Da zračiš pozitivom, nemaš tu narodnu, tu iskrenu pozitivu u sebi. A kad imaš, meni samo pokažeš maternu. I zato mi se gadi, prezentiraj nas za moćno, stojimo ispred novina, ne može mi niko ništa. Te više živote. Šta možeš da kažeš da je pozitivno, da nije previše nadajući se, da ne bi ti bila opet magarac i slon, da ipak da si odgrađen od mene. Ja sad znači, tebi klikeri mora da radi u svim segmentima. Evo, u ovom segmentu, pre 2 sekunde, kad si rekao osuđeni s menom na drugo, neću da idem iz drugog, neću da odlazim od tebe dobro, do kraja realitija, zato što mogu da budem i sa 10 njih i ti i ja, mi smo osuđeni jedno od drugo, ajde da se ne povređujemo. Ja ti verujem da je to tako. Dobro. A za 5 dana kad tebi dođe lutke da vidiš Marijanu na montiru, ti ćeš otići. Ja ću biti taj što će loš ispast! Kupat ću! Moja je sramota onda!
Ti tako pričaj šta ti sad osjećaj, kaže. Moja će biti sramota, kako ti to nije jasno, gospođo. Okay, meni... Nemoj se ti preventivno ograđivati pa preko govaraš. Ne, ja sam kaže kako ti kaže osjećaj. Da, ja mu sad vjerujem. Meni je sad super, vidjet ćemo. Ako budem bila povređena, njegova će biti sramota. Pa ako dođe do toga, ti si čista, meni si dala dobar osjećaj. Tako se to radi. Ali ne vrijedi kad je žena glupa ko nekim stvari. Auf! 5:23. Niste to imao, nije to tu to. Standard. Standard, da, evo sad ono zima, pa da opet proće leto, opet ćemo. Haha, ne se gledaj s ovom kamerom. Pogledajte šta o meni uradi, da ovo ne mogu sada zalijepiti nazad. Raspašće se slike. Ovo ti treba. Lepit će se, pa odlepit će. Bukvalno da uopšte nisam iskopirala. Pa neće nikad. Days, braćo i bradavice, dobro došli nazad, Ila Dardon, Candy Panda, zajedno sa vama u emisiji Pitam za druga. Tu je naš, naravno, prijatelj Cepter Hotel Vrnjačka Banja, u koji možete dodati ako se prijavite za kviz na 06-77-300-300. Šta treba da uradite? Treba da pratite emisiju, da gledate preglede, da odgovorite posle na par onako prostih i kratkih pitanja i da znate neko, eto, da imate neko elementarno znanje iz prethodnih realitija. Vrlo prosto, vrlo lagano, opušteno sasvim. 06-77-300-300. Drvo druga, upitam za druga vrlo brzo, ali pre toga da uključimo nekoga da vidimo da li ima možda neko pitanje i neki komentar po pitanju. Rekao sad, dajde bolje odmah da ne izgubimo čovjeka ili ženu. Tako je, da nam ne zapalinski opet. A, dobro večer, želimo kome? Dobro večer. Halo, Candy. Halo, ko je sa nama? A Vida. Vida? Da. Vido. Kako ste, Vido? Da pozdravim Pandu, Ilu i tebe, Srećo. Hvala, pozdrav. Ti si moj Crnogorac. Pozdrav i vama, veliki. Ovaj, da vas pohvalim, dobri ste. Pa nismo loši. Što? Pa Panda malo lupeta, znaš više. Opraštamo mu, inače nam je simpatičan. E, hvala ti. Pando, obožavam te! Jeste smećar, majk, ponekad ovaj Panda, stvarno džubre, kunem ti se. Nije, pa to ti kaži. Pa i ti si malo rekla, nemoj tako Vido. Pa dobro, šalim se sobom. Šalim se, Vido. Vi ste deca za mene. Jeste. Vi ste moja deca, ali zaista vas obožavam. Vido, da li imaš neko pitanje, idealna je prilika da saznaš nešto o možda, eto, šta je Ila misli o zadruzi za drugarima, realitiju, o ša... Kako se vidi, Pando, kako sam se uključila? Pa neka mi... Neka mi Ile kaže nešto konkretno od ovoj domaćici Dalili. O domaćici Dalili? Da. Koji je tvoj komentar, Ila? Pa, nažalost, nije baš neki sjajan. Nemoguće. Ne volim njeno ponašanje, znači ono... Ne volim takvo ponašanje. Znači, ono što je uradila Dejanu, mislim da je ono... Ma, sramno, jebi ga. Da. Sine, da ti kažem nešto. Nisam konzervativna. Da. Ali ono je za svaku osudu i ja sam majka dve ćerke, a sve ovi što je podržavaju ove gospođe, neka je vode kući. To. Reći ću mi... Ajde, kaži. Reći ćemo im sljedeći put kad budu došli i to. Dobro. Hvala ti, kraljice. Hoću da glasam za neki highlight. Pogledali smo na ti. Hoću za Srećo, za ovu domaćicu. Za domaćicu. Dobro, lepo. Kazala se u highlightu kao domaćica. Da. Pravo da ti kažem, ispod pokrivača šta radi, to je svaka kuća da je poželi. Domaćica. Pa ja, sine, ja to upravo kažem. Da. Neka je vode sve ovi koji je podržavaju kući za njihove sinove. To je to. Hvala ti mnogo, ostani sa nama, vrlo brzo drvo druga, upitam za druga, vreme je da vam predstavimo i tu rubriku za slučaj da neko nije možda ispratio o čemu se radi. Može, sve može. Mi imamo ekskluzivne i poverljive informacije od našeg doušnika iz zadruge, to je drvo, drvo mudrosti nam tako ponekad nešto kaže i ko prati vrlo dobro ume da raspozna ove, kako se zovu, informacije koje mi dobijamo, tako da obratite pažnju. E, dobro. To će sad biti malo vamo, ali poslije ću biti na ekranu za sve vas koji vidite, a ne čujete, a čujete, a ne vidite. Tako da ovu poruku koju šaljemo upravo vama.
Hoćemo da vidimo koga je drvo odrukalo ove nedelje, ali može? Žemolica, pa vi prokomentarišite. Ajmo, ajmo. Može, idemo na prvu. Idemo na prvu, evo ovako. Grudi Sanje Grujić ugrađivala su dva različita hirurga sa dva kraja sveta. Ja ne znam da si vidio ti tu devojku. Meni je to fascinantno, ona kad vrlo često se obuče onako izazovno i nekako grudi dođu, onaj razmak, kao da je Mojsije razdvojio. Da, da, pa to je neki novi, to je edition model. Jel to misliš da je to neka edition, limitirana serija, da. Jebo, čo, ja bi tu kamion protirao. Dobro, to ti isto kao i s očima, znaš, nekom su previše, bili nekom malo... Pa šta imaš ti protiv Ivana Bosiči sad? Eto, znao sam. Šta je tebi Marko Jarić uradio u životu? Možda i to prva, druga operacija, tako. I onda što više stavljaš, to se one više približavaju. Da, jer nemaju vamo kud od ruku. Pa nemaju gde dalje, tako da kad odadiš peče s operacijima imaće razlijak. Tako da možda kad dođeš tamo biraš, upravo ćeš imao posljedićiš Marko Jarić. Nemoj da diraš Marka Jarića, on je uradio jednu veliku stvar za Srbiju i za srpski narod. Bio je sa Adrijanom Livom. Idemo dalje. Ne, to još bolju prevario. To, ostavio je. Idemo da gledamo koga je još drvo odrukalo i šta nam kaže. Milica Veselinović za vikend je napunila 18 godina, što znači da mensurovi problemi sa vaspitavanjem tek počinju. Dobri moj prijatelj, znaš, kad ona sad odlepi kao, znaš, do sad je tinejdžerski, onako malo neću. Znaš da kažu, mala djeca, mali problemi. Dobro, sad ne može nikoga tužiti za pedofiliju više. Završio je, taj posao je završio. Taj posao je završio, sad možeš to oći. Da li je moguće, brati, da mi si sad, ne znam, si imao nekada takvu situaciju ili si vidio nekoga u svojoj blizini? Evo, Ša, recimo, i slične stvari radi, pošto zato i nastala pesma To se ne radi, jer on je imao neka striktna pravila koja... Šta ne treba da se radi u resi? Normalno, to se ne radi. Ta treba da prati, znaš. I sad kao ovaj, Mensur više vremena provodi sa Milicom u tom nekom prevaspitavanju nego uživajući u ljubavi. Pop, ko zna zašto je to, verovatno su prešli drugi nivo, razumeš? Imali su mnogo ljubavi, mnogo seksa, a sad vaspitanje, razumeš? Pa sad možda neki drugo poglavlje kreće. Video nidno je Joe Cashan, što bi se rekao. Ajde, pogledamo i koga je to još drvo odrukalo. Onda je bio, ljubite, brat. Dalila i Car dobili su poklone za mesečnicu jer je prošlo mesec dana od kako raskidaju i mirise svaki dan. Činjenica, brate moj, to ne može, to smo eto i na samom početku, ko nije pratio, pričali. Vole to, da se dobro isvađaju, ispljuju i onda postoje sve grmi. Ali oni to drže, znaš, sad si rekao mjesec dana jer to je bio jedan prekid. To ti je ono koliko si na ATP listi prvi. Znaš, Đoković sad jedan dan nije prvi, on će već sutra biti prvi, ali opet taj jedan dan si prekino. Oni su kontinuitetu svaki dan. To tako zvana vozalica. Da. Dobro, samo šaljite poklone, toliko od drveta za večeras. Naravno, pratite nas redovno jer nikad se ne zna kad će drvo da druka u Pitam za druga. PZD, brate. Znaš što je, bila je neki predlog, bio sam Redaljka, pošto je ime onako specifično dosta. Ljudi to nisu skapirali, mislili su odmah da baci Redaljice koju konotaciju dobiješ. I sad, bilo bi još gore da smo stavili onaj prvu zamislu, to bude Redaljka u PZD. Malo bi bilo heavy. To bi bilo u P-P-P-O. Tako da smo od toga odustali, za sad je samo Redaljka, emituje se svaki subote. Sad smo spomenuli Mensura i Milicu. Da. Pratiš, možeš možda video njihov odnos i to kako... Pa vidim ovako uspustanava tam, da. Da. Bio je ovdje bivši dečko Milice Veselinović kod nas u emisiji i napisao je čestitku i postoje za rođendan. I ovo je šta misliš, kako je on reagovao? Ko? Mensur. Pa verovatno odlepio, šta drugo može. Pošto je poznat kao da je... Pa on je alfa. Koliko vidim, alfa je, tako da alfa može samo da odlepi. Normalno. Vidjet ćemo da li je odlepio upravo u ovom pregledu vikenda, a iako nije, definitivno će ili večeras ili na pitanjima novinara, a možda čak i na žurci kad se malo opuste ljudi. Da. Ćemo da gledamo dalje, pa pričamo. Oćemo, normalno. Ajmo, pratimo. Dan 175. 16:24. Draga Milice, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u zadruzi. Proslava rođendana će se održati u Dubiozi, pa odmah možete krenuti tamo. Pozdrav, veliki šef. Ajmo! 16:39. Energetske, jeli? Ja ću samo da se služim. E, da, obavezno. Energetske, da sklonimo. Pacimo. E, sad. Ajde,
Gospodine Milki. E, ođe ti je stigao neki buket od onog dečka više. Mensur i Milica. Gdje ti buca? Neću ovo dobro. Moraš, mislim, šta god hoćeš. Dobro, to su ti provokacije, normalno, to ću uzmeš, baciš, šadiš, to ćeš ti. Rođeno naše, kćeri naša, srećan ti rođendan, ljubavi, da si nam živa i zdrava, želimo ti mnogo uspeha i lepih trenutaka u životu, jer ti to samo i zaslužuješ. Neka se svi tvoji putevi od danas vode samo ka uspehu i sreći, da nikada, ali nikada ne skineš osmeh sa tvog lepog lica. Budi jaka i pametna. Nemoguće je koliko nam nedostaješ, non stop smo sa tobom. Ovo je i... Ovo je za naš... Ne mogu. Jedva čekamo da budeš sa nama, puno te vole tata, mama, brat i sestra. Mesure, dobro, ajde sad da kada gledaš tako i da se...17:33. Osamnaest nula osam. Nema veze. Naša pesma je zapisana u vremenu, znaš, ovo, meni. I napisao je, zapisana u vremenu, pa to je to nekako. To je bajke, to neću da bajke. Samo ovo. Osamnaest sati i 22 minuta. Ovaj se svađa s ludacima, druže, i svađaj se s ovima što žene i ostalo. Što svađa s ludacima po realitiju? Ti su baš normalni isto. Ali bar nećete ubiti na spavanje. To je, da, to da, je. Realno, to je jedina. Vidi s ovima što ti žene gledaju devojku, je mance bre, budala, psihijatrije. 19:14. Znaš šta je kentaur? Da. Šta? Polu čovek, polu... Ajde malo. Kengur. Pola? Polu čovjek, polu kengur. Kengur. Nego šta? Haješ jedno pola i drugo životinje. Polu čovjek, polu majmun. A? Haješ jedno životinje. Polu čovjek, polu krokodil. Ajde, šta je? A nije. Ajde, polu čovjek, polu zmija. Nije ni zmija. Polu čovjek, polu šta, brate, šta ima? Daj, ajde, pola šta? Ne, ja ste već. Uzao sam i mate ove patike, jer sam sve ovo uzao koje me ne mogu ugrat, ne? O, dobre su ti. Da. Da španom. Fran, šta je kentaur? Nemoj reći, nemoj reći. Kentaur ti... Polu čovjek, nemoj reći. Polu šta? O, ajde, čuj, ajde, reci ti. Ona kaže pola čovjek, pola kengur. Užas. Ti znaš je Kane kao. Polu čovjek, pola Kenan kao. Polu čovjek, pola konj ti je kentaur. Minotaur ti je polu čovjek, polu bik. To ti zapravo čovjek s bikovom glavom ti je minotaur. Kentaur ti je kad ima glavu i dio tijela čovjeka, guzicu noge od konja. A eto to, dobro, što ti? Nije od kengura, nego od konja. A dobro, konja. Pa ja sam nešto, ja sam polu čovjek, polu jagnja, ali ne mogu da se sjedi nekog...
grčkog naziva. Mali! Igraš, neki? Igram. 22 i 36. Kako si ti jednostavno? Znači, vrate, zašto sam ja komplikovan? Mislim, ja sam jednostavan, a komplikujem stvari. Kapiraš, ne znam kako. Eto, trebam ti ja u životu prijateljica. Kao mene vidiš, ja sam jednostavna, ti si komplikovana i eto. A nisam, ja sam u suštini jednostavna, jako jednostavna. Oh. Samo sa mnom je... To je do nekle, da? Hm? Onako do nekle, znam kako s tobom. Pa gle, to je... Vidiš da znam. Da ti je Sandra rekla da sa mnom je... Jednostavno, samo treba da nađeš sistem kako funkcioniš i prejednostavno. Ja sam prejednostavno. Ja mislim da do sada, ja znam kako smo. Da, pa tu do i tamo. Sada, da, tu i tamo. Jer gledaj. Ne skoro, ali znam. Ja sam čudak. Priznaj. Dobro. Čudak. Što dobro? Pa dobro, jeste. Znaš donekle, ne znaš skroz. Ali negde dopiraš malo do mene. Malo. Pa dobro, ne mogu da dopiram skroz do tebe. Mislim, dva dana pričaš sa mnom. Dobro. Čekaj, ja malo po malo uđem pod kožu. Stvarno? Krpeljče. Uvek uđem pod kožu. Gledaj, delujem, kažem ti, ljudima prekomplikovan. Meni ne. A ko me skapira bi jebati, ovaj čovjek je prejednostavno. Zato što niti sam bahat, niti tražim prejednostavno. Meni ne da ništa. Ja u suštini ništa. Zaboravim da napomenem da ljudi mogu da pazare svoje predivne Stilud x Knila majice na stilud.rs Instagram profilu ili Knila Instagram profilu. To izgleda ovako, ima više ovih emblema, pogledajte tamo ilustracije i tako i dalje. Vrlo brzo vas očekuje i sve što je nešto još zanimljivo kada su u pitanju ta dva divna brenda čije majice ja nosim svake večeri. Divni moji dragi prijatelji, imamo još nekog na vezi 0677-300-300 da čujemo ko je sa nama da nas pozdravi i da pozdravimo i mi njih. Ilo da Don, Candy, Panda, ko je na drugoj strani? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, pa gospodina. Dobro večer. Ali što bradavica, matori, kao mi to objašnji braći? Pa kao dobro večer, braćo i bradavice, znaš, umjesto braćo i bratanice. Pa kapira, matori, kao odakle bradavica? Pa odavde, brate, šta? Ne razumem. Ne, pozdrav za vas, sam se treba da... Čekaj, jel ne voliš bradavice, ne razumem? Da, zavisi koliko ih ima i koji ih nosi. Pa ja konkretno imam tri. Amator, ako ima dmake, onda ćemo neku s leve strane da biramo, nećemo... Kako smo odvratni, katastrof. Da batalimo ovo, kako se zoveš, odakle se javljaš? Matori, da recimo da sam eto Bojan, tu sam iz Pacova, ovamo tamo, ne. Recimo Bojane, Ila je tu, da li imaš neko pitanje? Cedra, nemam pitanje za vas, gledam vas mnogo povremeno, vrati, suro, nisam iz tog fazona i sad kad sam vidio Ilu, morao sam da ostanem budan, da samo da se zahvalim čoveku na lepom detinstvu. Hvala tebi, brate. Ovo razume, Matori, shvatite, znači od 88. godište, sa 6 godina sam slušao Šajlu druze. Hvala, brate. Kad vidim Bentley-a, ja se sjećam bre Minimaxove, kako je bio u emisiji druze, od ekstra mene do pičke bre materi. I sad kad gledam ove mentolčine koji mi pevaju o konkretno Aleksić, koji mi je nekad bio sad je samo Aleksić, da mi pevao Maseratiju, a traži stari cigaru, nemoj kurac, znači, Ne, kaže, pevao Maseratiju, a traži stari cigaru, najjači žat ulicu. Došlo neko naopako vreme, brate. Au, matori, koji si ti bog, brate. Kakav je osjećaj, čekaj, moram, stani, budi na vezi. Moram pitam Milu, brate, kakav je osjećaj ti se javi neku koji je slušao tvoje pesme sa 6 godina i kaže, brate, hvala ti. Pa prelep je osjećaj, pazi, ja to često viđam po
pošto se šetam po buljacima, pijacama, navučen sam na stare stvari, telefone i tako dalje. Ja sam čovjek iz naroda. I onda imam kontakte sa normalnim poznacima, navodnik ljudi. Ja sam normalan kao poznat i to. I drago mi je kad to čujem, jer to mi daje satisfakciju da i dalje radim ovo što radim, razumeš? Da. Dobro, dobri moj. Ovo si nasmijao, si nas dobro iskrio ti, mislim, bar mene. Ovo mi je bio cijel, matvari, koliko su, znači, teo sam, ne znam, desao sam kao kjer, bukvalno onaj plan drugi, ali da vidim, brate, Ilu, matvari, u tim godinama, kao vidi da prijatelj, kao, ne u tim godinama, nego da je ostao u toj priči, pa ti u ba ja, da je došao emisiju. Pa teško je, brate, vidi. Ja to... Nešto, hvala, brate, teško je, vidi, mnogo je teško istrajati, vidi, ja trajem skoro 30 godina, malo sam u undergroundu, malo sam zabranjen, malo me nema, malo sam kivan i tako dalje, mnogo je teško istrajati u svemu tome, treba puno istrajati, upornosti imati, teško je to, razumeš, ali me to ljudi kao ti vode i hvala im, razumeš. Dokle god postoji bar jedan tako čovjek da me sluša, ja ću praviti muziku. E, bukvalno to, bukvalno, matori. Znači, ako nas je ostalo 20, ovako ih podržaju, verujem da ima šarme. Za njih snimam i nek slušaju, znači, to cene. Reci ti nama, kralju, da prokomentarišemo malo Aleksića i njegov Maserati i ovu cijelu situaciju. Koja ti je bolja snajka za ša, da li je to Tara ili ova Monika nova? Snajka. A? Evo, dobacuje mi žena kao, Sandra, riješi. To je Ila rekao malo pre. Ona je za njega da ga malo ukroti. Da ga sredi. Ne, Debra, ona bi ga bre sjebala. Može više. Pokvarila bi ga, brate. Načisto. Zato što je Sandra jaka ličnost. A ša je zaljubljiv kao cukac. I onda ona kad bi prolazila taj sistem, samo da radi s njim, onda bi se izvjetno pretvorila, pa bi ona vozila Maserati. Pa moguće, veoma moguće. Znaš, verovatno, lik je tvoj aja, razumeš, čim ga Ila ne pljuje, znaš, ono na TV-u, verovatno je to neka nožekanja u leđima mnogo veće nego što mi znamo. Ali osnovno se ono šmećerica, nije to bolnica, kao kurac pao smo, verovatno je to broj neka tukjela i spora, razumeš, da je, znaš, ova. Dobro, ali eto, to onda pokazuje da Ila sad ispada gospodin, razumeš, samim tim što neće da... Normalno. Kapira što ću ti kažem. Brate, znači, žena mi je 98. godište. Trovao sam i sa Ilom pre 4 godine, gledali smo kod doma, kako se zove na digu? Tesa Tevšanović. Da, onaj Balkan Info, da. Cijelu Ilinu objasnjavao njoj i kao, zapitam se kao, da li je moguće popolije kurac, rekao, šta ja pevam, šta radim, koji imam. Ne smiješ samo to šta pevam i ovo i ono, malo pre si materinu isto spomenuo, pa da. Ništa, ne bi te vraćao. Hvala ti mnogo, dobar si lik. Nasmijao si nas. Maja, ostavi gore podatke, ja ti pošaljemo jedne patikice ako hoćeš. Ako hoćeš, Burazir, ajde. Veliki pozdrav, Burazir. Ostani gore da ti pošaljemo jedne RM Fashion Look patike. Naravno, vi ih svi zapratite na Instagramu. Piše on dole na dnu vaših ekrana. Instagram profil koji treba zapratiti da vidite. Imaju sjajne modele. Ja ću da izađem sad. Peacock, brate, možeš molim te da opališ jedan ovaj... Samo da vide ljudi šta sve tu može da se nađe. Kakav Guillermo del Toro postoji u ove patikice. Eto, malo mu ga daj, čisto da vide ljudi šta se događa tamo, ko je to priča. Evo ga, RM Fashion Look, vidite Instagram, pa zapratiti i tako dalje. Ovaj brat je dobio, ostavi podatke da ti pošaljemo od naših prijatelja. Ovo je lepa priča. Idemo da pogledamo i naredni pregled vikenda. Candy. 22-22 je, na koga si pomislio sada? Priznaj da je Milan Petković. Na tebe jer si rekao Candy. I na Milan Petković. Priznaj da je Milan Petković, on ti je konstantno u mislima. Moramo ga zvati uskoro. Upeva lik po Beču tamo, kida rastura u onom prestižu. Zaboravit će nas. Oće Boga. Da ga zovemo dok... Ko se zbližio u pušionici, šta mislite? Muški i ženski ili... Nemam to pizga. Uff. Kao, pa neko ko je pušio sigurno. Pa ko zna ko se zbližio. Ko je žitko za pljub? Neko je pušio sigurno. Možda su se car i Dejan zbližili. Možda su postali ovaki. Da. Što ja bih volio to da vidim. Njih dvojica kao rotaci, najjače priče. I šta je Mensur zamerio Milici, saznaćete upravo sada. Ostanite uz Red televiziju, gledamo naredni pregled vikenda. I da li imam sto života? Ajde.
to tako kod mene. Opet ti kažem. Dobro, ja onako ti kažem. Ono kako idemo da ti kažem da se opetiš sad. No. Tako ti kažem ti oko kućeš, opusti sve kako ćeš nešto. Pa ne mogu na silu. Da, da. Ja život ne radim na silu. Ja da radim stvari na silu i da radim, da mozgom radim sve kako mislim, ja bi prolazio životu do jaja. Ja ne mogu, ja kad radim mozgom, mene boli duša. A razumeš? Ja se cepam na pola kad radim mozgom. A mozak mi radi to. I sve što bi radio kako treba i kako mozak kaže, ja bi savršeno prošao kroz ovo. Ali ne mogu kad mi telo vene, telo mi umire kad radim mozgom. Najčudniji sam lik ikada, jer ja ne znam mozgom. Znam, ali ne mogu. Mogu 2-3 dana mozgom i onda umrem. Za ta 2-3 dana, naredna 2-3 dana sam mrtav čovjek. Ponoć i 52 minuta. Pa šta je bilo na mene? Pa ništa, sečem tortu za rešetku i za Alex. I imamo za Đoleta i malu Martinu za babu. Dolezi Luksi i kaže, ajde sici kao tortu šap, kao da ja ne prljam ruke. Ja kažem, ne mogu sad, sečem je s njima. A nećeš kao? Ja kažem, ne. I on uzima ono tortu ovako. I što sam ja isekla ovilo za babu i nabija je ovako pečenje. Ja ništa ću ti mi skuliram. Neću ti ja kad izađemo kao na Kragovicu. Ja kažem, mora da ti je dosadno u životu kad ćeš ti mene tražiš po Kragovicu. Neću ja moji će ljudi kao, pa ću da te vidim onda kao. Kaže, ovako drži nož u ruci, kaže, sad bi ti kaže zaklo. Ja i dalje ništa kuliram. Iskulirala sam sve i to što je prosto, ono tortu sve se sve. I on odlazi i se kao je za ša i vraća se i sa vrata mi gađa puno ovom mladenom od litar i po. Gađa me ovako i ovako gledam i ona mi ovako prolazi. Nije me pogodio sreće. Kako mi što tripova ima vrbača, šta je njemu? Zbog pače da torte. Nije cena. Ti nisam ti u obavezi da nekom se... Pa nisam, izgleda ja sam ovde. Pa što se stresiraš? Pa zato što drži na noža, znači sam kako je... Viki praša kad ima raspravo s njom, kad je uhvatio tako tu. Pa ti gađa me da litar i pop ode, za mi se pogodio u glavu. Vrati mu. Pa da, pa da. Znači, pa sedeći kuće svaki put da ti radi isto. Mani me toga, pa mani me toga, boli mu uvo, bre. Pa ne možeš tako, šta treba da čutiš tako mu da kući da se izdrkavaju, pa boli ti. Što si mene rekao da čutim? Kako? Što si mene rekao da čutim? Zašto da čutiš? Za ovog kada se svađate i slično, zato što ste vi u ljubavnom odnosu i zbog ovoga napravili što se dešava, zbog toga sam ti rekla. Za to sam ti rekla, vas dvoje niste nešto klali i tukli, ne znam ništa ste radi čupli i bili, ne znam nija. U stvari jeste. Ali kažem ti radi toga, ovo kad se neko iživljava, razumiješ to je druga stvar. Pogotovo on, naravno, najbolje ti da se povučeš. Znaš kako se stvari, razumiješ da me pogađaju, ja sam se ustala. Znam. Dobro, flaša, leti ka meni, zbog parčeta torte. Znači da nekom ćete ovo ubima. Usrala se. Ima čovjek pisao za sebe. Drži nož, ono ti što mi ih zakljava. Nek ubije neko koji je ovde. Šta? Ne, nego pite gluposti vi. 1:04. Srećo! Molim! Ja sam ti u pub. Dobro. Kad završiš, čekam te tamo. Sve ovo dobi, Srećo, na pođu. Stvari izabacu. Da. Mogu li za to ujedno u? Da, možeš. Tu ti jesi. Jesi našao? Šta? Jesi. Nema puno. Nema, dođu 5. A? 5 samo dođu. Jeli? Da. A ti si pojela već 3? Ne, 2 su kod mene i... Tu ne znam gde je još jedno. Svakako ti unutra dođu 2 ove. Gde si na šlobu? Unutra, gde sam došla? Okej, ajde, snis ti ovo, srećo moje, nađe. Ajde, ja ću, čao, mensore, ja čao, idi u pub, pošao si u pub, ja mislim. Što je bilo sad? Pa zato što ne... Opet ne ponašanje, užas, nešto nije mi se ne dopada. Nije ponašanje užas, nego žuri ti kažeš da smesim. Vini, ali ne dopada se ovo ponašanje nikako sad. Dobro, idi kod koga ti se dopada. 1:19. Strah od ostavljanja zbog druge osobe. A ne, ali Milice, moraš da shvatiš da ti kad me ubiješ onim šamarom, tada trebaš najviše da se bojiš hoću li ti ja ostaviti. I ne okrenuti nikad ništa za to. Dobro, ja se bojim da me ne ostaviš zbog druge osobe kao... Mene ne može, Bože mi oprosti, da ne kažem sad. Vidi, da skloni, da buldožderi me vuku, ne mogu da me maknu od tebe. Niti može da me bilo ko makne od tebe. To ti valjda znaš, nisi glupa toliko. Da se ja kunjem u svoju porodicu za koju bi ubio. Dobro, ja sam to rekla da je tako s druge strane. Ubiješ mi tenziju, aj čao. Razumiješ?
Znam, razumem. Nije ajćao, nego ne možeš tako da razgovaraš sa mnom. Pa dobro, razumem, ja ti je kažem da sam to razumela, da sam rekla da je to tako s druge strane, da su to samo moji tripovi, to je to, ti nećeš da me pustiš da završim rečenicu. Dobro, slušam te ja. Jer da bi ti rekao. Dođi ovamo, sjedi ovdje ispred, gdje ćeš sad? Idem u kuću. Evo, izvoli, sjedi tu i idem u kuću. Nemoj da te nikad, da ne provodim vrijeme uopšte s tobom tokom dana. Ali ja ne želim da budem ovdje. Zbog čega? Ko ti smeta? Šta je problem? Ne smeta mi ništa, nego pa, mi onda ovdje sjedi. Ja neđeđe mislim da mi onaj ne sjedim tu. Gdje imam neki problem? Ne, nemam ovdje problem, nego jednostavno ne želim da budem ovdje. Pa, dosadno mi je, nisam završila u kući obaveze a koje sam si, imala. Koje obaveze imaš? Kutija je ostala na sred kreveta, ostale su čokolade dobro, na sred kreveta, sve dobro. Ali ne možeš u sred priča da mi se da ideš. Nauči da imaš poštovanja. Tvoje nepoštovanje prema meni će ne, me odvesti ti, od tebe. Opet, ajde pretima. Samo ti to kažem. Ne svađam se s tobom. Ja što ću da odeš od mene. Ali ja se ne svađam s tobom, ja ti normalno govorim. Dobro. Ne može mene niko da odvuče, od tebe. Ne može. Evo. Dobro, ja to znam. Razumiješ? Ne svađa, mene ne može niko da odvuče od tebe. Da me makne od tebe. Da se ja, da mi se neko drugi sviđa pored tebe. Ne, jer ja sam s tobom zato što ja hoću da budem s tobom, zato što mi se ti sviđa, zato što tebe volim. Ne mogu da budem s nekim koga ne volim. Dobro, pa ja sam to isto rekla. I ne znam kako ti, šta ti nije jasno. To sam ja isto rekla, s druge strane su moji tripovi, razumeš? Ali se, ko si to, kad ti kažeš šta sam gledala svojim očima, da. Ništa ti nisi gledala. Gledala sam kako se muž s drugom devojkom. Kako ja sam ja s tobom bio u vezi. Kako se slikaš za novu godinu te, s drugom devojkom? Ja sam s tobom bio u vezi. Ja sam u tom trenutku i voljela i bila zaljubljena. Ja nisam s tobom dva mjeseca posle toga u vezi bio nikakvoj. Pa nisi, ali ja kažem da sam gledala, ali bila sam zaljubljena, volela sam, sam i slično. Da li je bilo u vezi ili ne, mene to povređuje jer sam zaljubljena i volim. To što, kako ti to nije jasno? Ja tebe to razumijem. Tebe četvorka povređivala zato što si bio napolje. Mene to a ja bila u istom prostoru sa tobom. Mene, na primjer, nije ne, nego, ne, nego ti kažem. Pa nije pričao, on je mislio da sam ja pogrešno rekla, upravo mu objašnjavam šta sam rekla. Ne more, nije, nego radim, samo da kažem, razumiješ, nema, nisam ja tebe... Jer... Nisi ti mene prevario, znam. Ja to razumem, okay. Ali ja sam, mene je povređivala svaka sitnica, svaki pogled, svaki osmeh, upravo. Ja sam zaljubljena i ja volim i u tom okay. Trenutku me je sve povređivalo. A mene ne povređuje to što ti dođeš pa mi šamar zalijepiš zbog toga što ja nisam kriv zbog nečega. Nemoj. Pitam te, aha, šta nemoj? Aha, šta bi radio da sam ja radila iz stvari kao što si ti radio? Da li bi ti šamar ja opalio? Opalio bi ti šamar, jel? Jel bi ti pljuno bi te uhvatio? Šta bi ti uradio? Ništa od toga. Kad sam te udarila, kad sam te polila vodom, tad smo još bili zajedno radili sa što si radio. Kad? Sedeo kod Stefana za stolom, smejao se s njom, mugo se s njom. Nismo nikad u životu bili zajedno, dok sam ja to radio, kunem ti se grobom tatinim. Evo jo, sad ovdje. Nemoj da se zaklinješ sto puta, re. Groba mi tatin. Ustaneš na pitanje, smeješ se. Aj, skloni mi se sa očiju. Ajde, nemoj ti da se ja tebi kunem u svoje najmilije... Sam te ja naterala da se ti zakuneš, pritom ti ja kažem nemoj da se zakuneš. U redu je, u pravu si, to je to. Idi, završaj svoje obaveze jer te boli k***a za mene, izvoli. Boli me k***a. Problema nikakvi. Ti si histeričan, ja ne znam šta je s tobom. Nisam histeričan, nego Milice, nemaš poštovanja. Ceo dan si histeričan. Ok, u pravu si, imaš pravo, tačno tako. Ok, nema problema. Izvol, nema problema, nema problema, nije bilo nikada problema. Što neću moći dobroga čovjeka da nađem pored sebe nikad u životu. To je glavni problem moj. A ima problema. E! Eto ga. Situacija u pubu napeta. Napeta priča. Napeta. Skoro pa kao ovo između... Nebitno sam. Ukrajina i Rusije, pa da, to. Etiopija. Imamo ove... Vici, ja ne znam koliko je prikladno vratiti da ispriču. Hajde. Ne mora. Gde živi čovjek iz Bosne koji muca? U Ukrajini. Jevi ga. Dobro, dobro, dobro. Šta da reći, nemoj sliti. Šta da reći, šta da reći. Dobar, ajde, 1-0 za vas. 0677-300-300 će biti tih telefona. Ima, halo, ko je? Da čujemo brzinski, pa to ono Roman Stilski. Halo? Jevi ga, Roman, čevape, čevape. Čevape jedeš boki, a? Da, da, da. Gde, mili? E, reći mi, brate, tu moj brat Mila. Tu je, evo ga. Tu sam. Pozdravlja ga, njegov brat, Dejan Ćosić. Pozdrav, Burazuru. Neki iz škole, Vladislav Ribnikar. A, Vladislav Ribnikar, to mi reci. Generacija neka. Pa, on je mlađi od mene, godinu dana, njegova sestra Ana i sustavno. Dobro, ali onda se znamo, znači tu smo generacija neka. Sa njegovim bratom Mićom sam išao u školu. Sa bratom? Mićom, Čomijem. Da. Miće Čomij. A, onda si ti 74.
A jedno. Pa to mi reci, Burazir. Pa to je to. To je generacija. Samo da ga pozdravim, da mu kažem, brate, da je on star, jedan veliki. Hvala ti, brate moj. Šta je ovaj... Šta? Druga dimenzija. Neka druga priča. Pa jel bi eto mogo sada da uporediš, da li bi ikad verovao da će ono, dva lika koja si eto možda i viđao i poznao i tako dalje, evo ili znaš, da dođu u situacije da budu ono, diametralne suprotnosti? Pazi, Matori, ja i ono, bili isti drugari, imali su isti bez, ono, jedniko što je postalo, bili su 30. Aha. Bili su tvale dvojci, ovaj, zna Ila sigurno u čemu. Znam. Ovaj, i dan da su prijatelji, vrete, 40 godina, ono, znaš, da. Ne može to da pokvari nikakvo prijateljstvo. Normalno. Razumeš, neka pesma ili neka žena ili ne znam ja šta. Da. Može dakle, samo ego, brate, kompleks i ego i to je to. I ništa drugo, brate. To je to. Mislim, ja sam muzičar i oni muzičari, smo mi muzičari. Ali trebaš biti čovjek, brate, da se ono stalo atributi. Teško je, nažalost, u današnje vreme teško biti čovjek, brate. Teško biti muzičar, brate. Ne mogu da se probio od ovih sa autotune. Pa da. Kulem ti se. Dobro. Nema to veze, brate. Svaki umetnik na tvoju ruku. Jeste. Bitno je, brate, da to tebe ispunjava, da ti to voliš da radiš. Pa makar to bilo pisanje tekstova, neko voli da čuka bubnjeve, neko bitove, neko voli da repuje, neko voli samo da miksa to sve i da snima, nema ambiciju da se bavi repom. Znači, sve to je jedna vrsta umetnosti i to sve spaja neke divne ljude. Sad se predstavlja kao muzičar, znaš, to je. Da. E, Maturi, šta si, ja sam muzičar, šta radiš? Pa, pravim bitove. Pa dobro, ajde. Ajde, okej. Klik, slažem glas na autotune. Ja sam muzičar, isto sviram ovaj, s ovom Sebastijanu, kancelaru. Ja kad bih rekao čemu sviram, zatvorili bi emisiju. Nisam ti čuo pesmu, ali pretpostavljam da je neka... Pa, brate, sviranje Sebastijanu, kancelaru, eto, to je takav pesma. Dobre, dobre. Zezaj. Poslušat ću. Želim vam sve najbolje, Ili, brate, kralju. Hvala ti, brate moj, veliki pozdrav za tebe i tvoju porodicu. Sve najbolje. Ilo, mislim da treba budeš, brate, iskreno, ja bih makar bio veoma ponosan na ovo gostovanje iz prostog razloga što sigurno da smo imali više vremena da uključujemo više ljudi, bilo bi ovakvih uključenja, mali milion, jer pretpostavljam da ljudi sada gledaju ovo i da su u fazonu. Javit ću se samo da pozdravim čoveka. Da, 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 dosta ljudi samo da bi... Da, meni je puno srce, evo da se vratimo malo pre na ovog Nena Darka koji je zvao njega, pozdravljam ovaj momak prethodno što je zvao kad je rekao da je odrastao na mojoj muzici. Skoro sam bio u nekom restoranu sa suprugom i vidim mršti mi se lik iz kuhinje, razumiješ, tamo glavni kuvar i sad prošlo je to blejanje u kafani, sad vremena restoranu, izlazimo i on meni kao e, Buraziru, kao samo znaš, odrastao sam na tvojoj muzici, kao legenda si, kao hvala ti za sve i to. Bude ti puno srce, znaš, neko odnosno na tvojoj muzici i prebacujem to na decu sutra i to nema cenu, Burazir. Da, znači, formirao si neke ljude, neke ličnosti, dao si nekim ljudima, možda si rekao nešto što su oni mislili, a nisu znali kako da kažem. Znaš koliko ljudi mi je pisalo, sad ih sve pozdravam, oni znaju koji su na Facebooku, na Instagramu, u fazonu, bio sam u zatvoru, tvoja pesma me izvukla, htio sam da se ubijem, imao sam smrtni slučaj, izvukla me tvoja pesma, jer ja pravim takve pesme koje su tužne, a u isto vreme ja te dignu. Motivacija. Znači, takav je Tupak bio. Znači, dok slušaš pesmu u fazonu si Burazeru, plačeš, teško ti je, a kad se završi pesma, kažeš Burazeru, idemo dalje, ne možemo niko ništa. Jer ima neku poentu, neku motivaciju. Da, eto, možda idealna prilika da se neka vaša zajednička pesma ili možda tvoja onako individualna pusti u zadruzi, da je čuje Šaj, jer je on čovjek trenutno u nekoj... Imam dosta situaciji, ali on ne zna u kojoj situaciji. Pa ne znam da li znaš i da li znaju gledaoci, nek pogledaju na YouTube-u pesmu Sećaš li se. Da. Sećaš li se pesma, to si trebao da izvučeš ako može za kraj emisije nekako. Posvećena je Ša. Gde sam ja ušao u 93 sa Džusom i to. Džus i Ša su bili u nekoj sitnoj zavadi. I ja sam snimio Ša pesmu da sećaš li se svega toga, brate moj, kao što se seti brat tvoje, razumiješ? Emotivno. Gdje su mi prilazili ljudi na ulici, kaže Burazir moj iz 9. sam filma, da li se bavi kriminalom, čime već, zapakao sam kad sam čuo pesmu. Da, to je to. To nema Burazir. Pogodi to ljude na nekim drugim nivoima, jer je... Ja sam i srca poklonio Nenadu i ta pesma se dan danas slušala, ona je snimljena pre 12 ili 13 godina, čini mi se.
I drago mi je što sam je snimio. I srca sam je snimio, poklonio da sam u njemu i to je to. Ne znam da li ćemo uspjeti da stignemo to za kraj. Ne bi to ljudi, ako hoće neku kucu i sećaš li se pesmu. Drugu pesmu za koju isto znam da je uticala na mnoge ljude, da je živa istina i tako dalje. Pričat ćemo o njoj kad bude vreme za to. Tako ćemo otprilike da je i najavimo, a već smo i otkrili kako se zovemo. Idemo da pogledamo i poslednji pregled vikenda, da vidimo kako se dan priveo kraju, kako se vikend u stvari priveo kraju. Šta je ko kome rekao, ko je kome majku, grebo i ostalo. Ostanite tu. A ja se ne želim, meni je isto kao tebi, meni je gori. Tako da Mićo, meni je to cirkus smiješno. Ja kažem tebe diskara, jeb***e, ne pričam ti to za tvoj porodic. To je smiješna priča. Šta mene boli k***o porodicu, ja ti kažem da tebe iskara jebata. Šta? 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 Šta da uzvrati? Šta sam? Šta sam rekao? Šta sam rekao s tvojom porodicu? Ali šta sam rekao za tvoju k***u? Šta sam? Kad? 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 Kad retarda jedan bre? Jebeli k***a. Rekla priča za dečka da je peder, ja kažem, ja ga se sprdam s njim. Treba tebe da iskara, treba tebe da iskara. Treba da ti iskara. A što si ti onda žališ kad tebe neko sprda? Izlaš ko niski konj bre. A ti pokužavaš sami. Izlaš ko niski konj bre. Izlaš ko niski konj bre. Retarda jedan te usta bre. Ko je naš paričiš jeben te usta bre. Kako njoj objasniš? Nilski konj izgledaš bre. Ko nijuski konji, hrčeš ko nosorog, bre, jebote. Jebi ga, slomljen mi nos. Slomljen ti nos, pa hrčeš, molim te, nemoj da hrčeš. Spavaj u nekoj drugoj kući, ne možemo spavamo od tebe koliko hrčeš. Jebi ga, to nije lijepo. A mada, ti s obzirom si rekao da me treba četiri muškarca da jebu ti... Dobro, okej, se možeš. Da čutimo, da se ne gasi, vrate. Okej. 4:54. Kada bi... ušla ponovo u Zadrugu. I kada bi imala šta, ajde neki, kada bi ušla ili imala šans da uđeš u nekoj, evo sve sa nekim čovjekom koji ožen ima djecu, da li bi radila istu stvar? Ili bi sve radila ko što se sad radi? Naravno da ne bih ušla u emotivnu vezu više sa... Samo ranjeka. Ne bih. Sve, znači, da je sve isto kao sada? Ne bih. Ne bih. Ne. Znači, kaj se duboko do svega što se radi? Ne, nego, ne bi opet uradila isto. Šta, nemo da se nema logike, nema. Nema logike se. Šta nema logike, Mićo? Ako se ne kaže, nema logike. Pa naravno da ne bi uradila istu stvar koju sam uradila. Pa kaješ ti za dobro? Pa ne kajem se, zato što sam volila. Šta, nema logike, ako se ne kaže da... Mićo, ne razumem pitanje. Ako se kaješ, onda ima logike da ne buštaš nikad do vesnega čovjeka oženja. Ako se ne kaješ, šta mijenja stvar? Evo, ako se ne kaješ, šta onda... Evo, pošto se ne kaješ, šta mijenja stvar? Opet to ponovo, šta mijenja stvar? Naravno da ne bi. A šta mijenja stvar? Šta? Ko je šim kod tebe, šta? Možda se ne pomirite ako je tako pričaš. Šta? A ja? Šta? Šta, Irma, znam. Ko je šim kod tebe, pa... Znači, nise pokajala. A promijenila bi, znači, sad odnos iz nekog... Pa dobro, Mićo, meni se on svidio, ja sam se zaljubila u njega, šta sam ja sad... Pa pitajte, da se... Pa da se kaj... Čekaj, imam ja pitanje. Da li bi ponovila sve isto opet sa Grujom? Da se vratiš vremu unazad, da li bi sa njim, pošto ti se on svidio, ne neko drugi, da nisi to već uradila, da li bi isto uradila sa njim? Gruja lijep. Sad da se vratiš na početak ove zadruge. Ja ne pravi se mutala, nego... Evo, čekaj. Evo, sad ću da pitam. Nemoj da sad na laži. Nije Dženiš, nije ova mutala. Znaš šta ona rekla? Ajde, Mila. Na njoj je pitanje laž, kad ustane... Irma, pusti je Irma. Odgovori na ovo moje, ajde. Mislim da bi bila malo razumnija i da bi slušala razum i da bi... I da ne bih tu radila isto što sam radila. Ne bi napravila istu grešu. A ne kaj si? Udavila bi babu ja supom te ulazi. Pa dobro, mi ću sad... Šta radi mi? Suština je priče da kažeš da bi se kaješ što su ušla već sa Grujom. I da bi to ponovila sa Grujom, Munjom, Hujom, bilo s kim idući put. Kaži, kajem se, ne bi, ne kajem se, bi, boli me k***. A ne može, razumiješ? Ne, nego Anđelo me tu nešto... Može tako, brate, da radim. Ti jedno kaži drugo misliš. I šta je rekla, crna, jadno? Isto, isto, isto. Paso, šta si rekla, spada? Rekla da ne bi uradila, ali se neka je. Naravno da laže čim cine. Smiješno ti, nemoj me gledati. A šta da radim, da je... Kad oko napraviš da misliš. Šta?
Pravi se mutava, smišlja, laže. Da, kad bi ušla ponovo u zadrugu da je neki muškarac... Govori, pa nisi mutava. Šta? Da li bi bila šta? Grujom? Odgovori na pitanje. Ne bih, rekla sam. 5 sati i 4 minuta. Koje su tri najveće p***e od muškaraca ovdje, Stefan? Tri najveće p***e od muškaraca. Samo da vidim koji su ovdje. Mensur, broj 1. Broj 2. Anđelo. Prema meni je ispao, nisam mislio p***e generalno. Pre budole. Meni nisi karakterisao. Smrade, smrljivi je. U kojom smislu p***a. P***a u nekom odnosu prema muškarcima ili u nekom odnosu generalno. Tako da u karakterisanju p***a prema odnosima sa muškarcima je Mensur. U odnosu prema meni je Anđelo. Smrade, jedva čekam da izađeš. I kako se zove... Možeš mi se napušiš k***a. Načekat ćeš se ti da ja izađem, ne sekiraj se. Jako se uključim i da komentarišem. Ima tebe da nadživim ovdje, nemoj ti je sekiraš. Ima ja tebe, ima sljedeća sezona opet da uđem. Napravit ćemo ti bistu umjesto Steve Jobsa. Ne sekiraj se ništa. Gore na terasi. Smrade, smrljivi, ja ti dao ovdje. Jebite usta, iš, kako, šta, kako priliku. Budaletino pare, man. Nasisaj mi se bre, k***. Mrš, idi to s tom malom kurvetinom pod ruku, pa idi s tobom. Nemoj ti njoj kurvetina, debilčinu, jedna smrljiva da ti ja ne bije... Daj. Evo, sad ću to... Budoletino jedna, bre, pičke nama na kemčiću jedan, bre. Znaš ti odlično ko sam je napolju, ko si ti pičke na raspala. E, ti si pičke na raspala. Za tebe sam mudo teško, razumiješ? Jesi ozbiljno mudo, pa si morao bežeš iz Beograda. Jesam, pa znaš, i sad sigurno zbog tebe pobego, majmune, jedna Nasisaš mi se kuće. Nasisaš mi se kuće. Ti tvoja ova mala kurva, bre. Ajde, James Bond je palim. Jebi se. Skini jaknu tu što smo ti poklonili. Treća p***a, najveća, mogu nastaviti, molim te. Treća najveća p***a ovdje koji ja, kako se zove, odnosi prema drugarima, prema svojim prijateljicama, prema svim zadrugarima, odnosima sa svim mogućim ljudima koji imaju kontakt, komunikaciju, bilo kakvu relaciju, složit ćete se svi, je to Dino Dizarević. Na prvom mjestu Mensur Ajdarpašić, na drugom Anđeo Manekenčić. Napušiš se k***a. Reći je Dino Dizarević. Vrati pare ljudima. Mrš jebem. Vrati lovu bre. Ma vrati tu jaknu što si dobro. Mrš bre jebem. Ma i majci trlupi vrati bre. Ma vrati trlupi bre. Vrati trlupi bre. Nasisaj mi se. Vrati porspi. Vrati Johnny-u pare isto. Ma vrati pare. Vrati Johnny-u pare. Šta imaš ti to? Ja sine zaradim pare za mjesec dana koliko ti za godinu dana. Osmi februar, posljednji dan februara i uspješno sam protračio dva mjeseca ove godine. Ove godine. Dobro, a jesi primetio koliko je, ne znam, ajde. Ti primetio šta je sve desilo od početka 2022. godine i ja se nadam da će vanzemaljci do kraja da se pojavi. Prošla korona, počeo treći svjetski rat. Tako je, brate. Ludilo mu razumije. Da, ali 90% je bilo u januaru, brate. Meni je februar ovako prošao. Da, da. Pa februar je najkraći mjesec je bilo. Kako 90% bilo u januaru? Pa bukvalno je korona prošla u februaru i počeo treći svjetski rat u februaru. Mislim, nije počeo, ali je počeo za sve vas koji se i dalje ložite da nije počeo. A mi kao se veselimo ovdje, pričamo lepe teme. Pa šta da radimo drugo, bro? Pa šta drugo? Pa šta da radimo? Udri brigu na veselje. Čekaj, da li ja mogu sad nešto da uradim da popravim situaciju tamo? Ne mogu, bro. Ne, možeš ništa. Možemo samo da se posprdamo i da kažemo da kada bi ljudi iz Ukrajine vidjeli kako ga Ša živi sa Tarom, rekli bi, brate, nije nama lošo. Razumem, e, to bi bilo to. Šalio sam se. 0677-300-300, ila vreme za naš kviz. Sada će neko potencijalno... Snežana bi trebalo da je tu. Osvojiti odlazak u Ceptir hotel Vrnjačka banja. Ali Jelena ima 10 pobjeda. Snežana je ovo. Jelena koja je do sada imala 10 pobjeda pa smo je prekinuli. Snežana je pokušala da je stigne. Kako ga smo prekinuli? Šta pričaš? Lucija i Dejan, znači Snežana je nema, okej. Šta je Snežana? Dobro da su ovo novi takmičari za mart, a pobjednika je od februara. Čemo vam nakladno reći. Kako, Lucija i Dejan? Lucija, da li si tu? Tu sam. Tu saš, odakle si Lucija? Odakle se javljaš, Zlato? Stišaj TV, molim te. A, ubu, razvijem. Da li je Dejan tu dok Lucija stiša TV? Jest. Dejane, odakle si ti? Čuli ste već večera, znao sad. A, dobro, dobro. Deki, s kim ćeš igraš? Ajde, biraj. Pa sve... Znači s Kendijem. Može. Lucija, čekaj da čujemo da li je Lucija tu. Lucija, gde si, Mila, da se čujemo?
Tu sam čula. E, sada je dobro, jesi stišala TV, jesi, odakle se ti javljaš? Žarkovo. Žarkovo, bravo. Baš lepa priča. Dobro, idemo na 3 za 3, prva kategorija, pa ćemo vam objasniti kako se igra. Ok, po tri pitanja iz pregleda vikenda koje ste, to ako ste pratili, ili zadrugu tokom vikenda, ili ovdje kod nas u emisiji, nećete imati nikakav problem da odgovorite. Mi ćemo krenuti prvi, ok? Izvolite. Pošto smo Lucija i ja dame. Izvolite, Lucija. Dame. Lucija. Tu sam. A dobro, stati je, daj reći ono, tu sam, čovječ, to, to. Ko je u snu Aleksandre Nikolić bio poliven benzinom, daleko bilo? O. Pričala je na samom početku. U prvom pregledu. Ne, spojma Lucija. Deki, da li ti znaš? Da. Dobro, ajmo Deki onda na naše pitanje. A Dejan, brate. A, još si mu kao i pomogao. A još sam mu pomogao. Deki, da li znaš ko se od bivših zadrugara vratio u Belu kuću? Ovaj, kako se zove? Candy Panda. Prošlo ti je vreme, dobri moj prijatelju. Nemoj govoriti ništa. Lucija, znaš ti? Fran i Martina. To je tačan odgovor. Bravo, 1-0. Nije kom rečeno, nego kom je suđeno. Brate moj dobri. Lucija, ide pitanje za tebe ovako. Koja zadrugarka je proslavila svoj 18. rođendan? Milica. Milica je tačan odgovor. Bravo, kraljice. Deki, da li znaš? Tajmer. Dejan je izjavio da je jedna zadrugarka zaljubljena u njega. Većina zadrugara se složilo sa tim. O kojoj zadrugarki je reč? Deki? Vreme isteklo. Mora bolje, Deki. Ovo su vrlo laka pitanja, nekada su bila teža. Čak smo spustili prag. Ako me kapiraš, ovaj... Tolerancije na laktozu. Pa da! Da. Nema veze, Mili, ajde, bit će bolje. Možda sad odgovoriš na dva i pretekneš nas, ili ne? Da, da. Lucija, koja zadrugarka smatra da može da bude sa mensurom ako poželi i da mu neće uzvraćati na provokacije? Ana. Ana Jovanović is the correct answer. Sačan odgovor. Bravo. Deki, da li Bravo. Znaš? Za kog zadrugara je Lazar Čolić Zola istakao da je lažni kum? Lažni kum. Fake kum. Fake da, godfather. Da. Kako? Da. Ne. Ko je lažni kum, Lucija? Za Marka. Ko je Marko? E, sad ono, zajedano prezime. Teniser. Dobro, okay, priznaje se sako. Tačan odgovor, Marko Ospakčić. Reci onaj što znam, Federera i mi znamo o kome se ne radi. Ne znam što ti je to zeznuto. Jel imamo mi rezultat ovdje, neki je sub 4-0. To je kidanje, brate moj dobro. Fjurnjulj. Hoću da odemo direktno na Mindfuck pitanje. Postavimo Dekiju da vidimo, onda popričamo još malo sa Ilom da ga ispoštujemo za kraj, pošto i on nas ispoštovao. Ok, Deki, ostani tu, idemo na Mindfuck. Deki, ako budeš znao odgovor na ovo pitanje, bez obzira što nismo uzeli ni jedan poen večeras, mi možemo biti pobjednici, imat ćeš 5 sekundi također da odgovoriš, tako da čim ja pročitam ti počni da pričaš. A pitanje okay. glasi ovako. Navedi imena svih zadrugara koji su se našli u baražu. Druže, evo minut mu dajem ja. Dobro, ali ako krene da priča. Stefan, Tar... Stani, koji Stefan? Dejan, Ben... Urminića. Deki, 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 ovaj... Hvala ti, brate, ne znam kako ti kažem. Ništa. Probaj neki drugi put. Nisi bio loš, ima potencijala. Probaj ti neki drugi put. Kao Slavoljub u Slagalici kad je bio. Znaš, onaj, definitivno onaj legendarni klip. Čivo ti to. Znači, Deki, da, imamo bodove koji idu u miru. Šalim se. Odličan si bio, brate. Probaj sutra, preko sutra. Tebi, Lucija, čestitamo. Za koji highlight glasaš, legendice? Za koga da glasam? Glasaj za mene. Glasam za tebe. Važi, čujemo se sutra onda. Prati nas i to je to. Ila, lepo, lepo. Doktore, eto, vidio si, brzinski smo to odradili. Sve po PS-u. Tako je. Je ti bilo fino, je ti bilo prijatno s nama Kako ovdje? Ne. Lepo, brate. Smo nešto zaboravili da kažemo. Neke emocije u vezi ovog studija i to su moji lični problemi. Aha. Sve je super bilo. Da.
super vodite emisiju, super je koncept, tako da sve pohvale. Smo nešto zaboravili, možda te pitamo, jesi nešto još hteo da kažeš, da nešto najavimo, da nešto uradimo, da nešto, ne znam, šta bi... To mislim, ono, da kažem mojim prijateljima, fanovima, poštovaocima muzike, da i dalje slušaju moju muziku i... To je to. To je ta priča. Nema stajanja nikad. Dobro. Te kreće naša era. Da. U slučaju da po izlasku iz realitija Ša eto malo nešto dođe sebi ili nemam pojma, istripuje ili ga pukne neka savest, jel bi bio spreman da se s njim vidiš, popričaš, pomiriš? Normalno. Najmanji problem. Najmanji problem. Ja sam čovek koji ono već je u godinama, tako da nismo više klinci od 20-25 godina da se tu napušamo. Dobro, Amerikanci mi rekli ono you don't hold a grudge, kao nisi, kako se to, sad sam postao onaj, kako se to kaže na našem? Nisi zlopamtilo, nisi neko ko... Pa pazi, jesam kao zlopamtilo, a s druge strane nisam, mislim. Ljudi žive i greše i tako dalje, znači, tako da ono... verovatno bi bili dobri. Sada se vidimo, mi bi se smejali, verovatno. Dobro. Ajde da se prisjetimo kako ste bili, kako ste izgledali. Ajde. Nekada, u nekim davnim danima, kada ste sarađivali zajedno, ovo je pesma koja je dotakla mnoge ljude, pogodila mnoga srca. Živa istina o jednom nemilom događaju. Nećemo previše da pričamo jer smo već pregazili vokal. Ila, mnogo ti hvala. Hvala vama, ljudi. Hvala vama što ste nas gledali. Vidimo se sutra. Doviđenje, hvala i privat. Sudara se jače i nikog nije bilo da joj pomogne. Svi su pobegli, one ostale su same, ali uspjele su nekako da izađu na ulicu i same se odvezu u najbližu bolnicu. Tamo su dobile su najveću pomoć, lekari su se borili za nju celu noć. Al njen je puls padao i bilo je jasno, i pored prevelike borbe za nju je bilo kasno. Umrla je iste noći u najgorim mukama, umrla je moje sestri na sada rukama. Sada znam, nemam te. Kad nije ni sanjao, kad se najmanje nadao, momci prišli su iz mraka. On je stradao, znam da si gore i da sve gledaš. Sada možeš mirno da spavaš i samo jednu stvar znaj. On će upakao, bebo, ti ćeš onaj. Sada znam, nemam te, a ti bi. We'll be right back.